Dobrodošli. Ovo je Informer podcasta. Naš gost je Milimir Marić. Milimir Marić je jedan od onih ljudi... Čekaj, polako. Ne. Ja ti se zahvaljujem što si me doveo Dobro. U ovaj kazamat, u ovo nešto što se ne vidi slika. Mi smo u polumraku. Ja najviše volim da nastupam na radiju. Da, ovo je radio koji se gleda. Jeste, jer na radiju čovjek ne gleda kako izgleda, nego se koncentriše na ono što govori. Tako je. Ja sam uvek pametniji na radiju, bez obzira što to niko ne sluša, nego na TV. Tamo nameštam se, vratim se kući, žena me napadne, kaže, ti nisi normalan, ogledaš se na monitoru, udvaraš se sam sebi, kaže, ti si manijak, kaže, na radiju nema ništa, evo, otprilike i ova je zvučna izolacija kao ovdje u podcastu. Kraj. I ova, zamrači sliku, tako da možemo nešto i pametno da kažem. Nego, Mare, šta sam počeo da kažem? Dakle, Milimir Marić, ti si jedan od onih ljudi kojima nije potrebna zapeta iza imena. Svi znaju ko je Milimir Marić. Ali kad bih ja evo insistirao, Milimir Marić, zapeta šta? Šta bi ti napisao ili rekao? Jedna olupina. Čerčil je najveći novinar 20. veka. Ja imam knjigu, 4 toma na engleskom. Izveštaj Čerčila sa raznih ratišta. On je bio fantastičan. Nije tačno ono da ga i Šamaro Voja Tankosić, ovaj čuveni crnorukac ovde na Terazijama ispred hotela Moskve, jer nije izveštavao sa naših ratišta. Dobro. I on je rekao da je novinarstvo najbolja profesija ako se na vreme napusti. Ja nisam bio te sreće. A ti nisi napustio, evo, nikako. Evo sad, poslednje dane sam posvetio novinarstvu. Evo recimo, kod mene je... Što kažeš poslednje dane? U dane, kod mene je novinar bio Ivica Dačić. Ja sam imao najbolju ekipu. Čekaj, kod tebe je novinar bio Ivica Dačić, gde? Ja sam imao najbolju ekipu. U Dugi? Jeste, imao sam i Dadu Vujesinović, i Duško Jovnić, i Mirenu Bobić, i Zdenku Aćin, i sad ljudi su svi postali veliki pisci, Ljilja Habjanović, razni su tu bili, Vesna Mališić, nema ko nije radio kod mene. Ja u tom času shvatim, meni treba nova generacija. Svi su oni imali 30-ta godina, ne više. Zovem fakultet političke nauke, kažem, daj pošaljite mi najbolje studente fakulteta političke nauke. I oni pošalju 4. Jedan od njih je bio Ivica Dačić koji imao prosjek 10-0. Jeste. I on je toliko došao iz unutrašnjosti, otac mu bio milicajac i Žitorađe, i on je imao opsesiju da bude ja. Dobre. To je sad ispričao govoreći u jednoj ćirilici. Ja kažem, hvala Bogu što te prošla ta iluzija. I posle nekoliko meseci upozna Slobu Miloševića. I on shvati, pa bolje biti Milošević nego Marić. Pa sigurno. I da, ljudi su se mnogi opametili. Samo se mi nismo opametili. Evo ti i ja umrećemo u novinarstvu. Prvo je ovde... ljudi, evo, nekog mutavog su izabrali za novog lidera Srbije. Čitao sam u Jutarnji list ovaj vikend. Ja čitam sve novine. Da. I strane, i doma, i ovo regionalne, sve. Onog Lazovića, Durduba, kao što vidi rekao. Oni su izabrali nekakvog tog Lazovića. Znači, on je otprilike kako naši neprijatelji vide nekog Srbina da mu se smeju. Ranije su bili izabrali da je srpska kultura, rokeri s Moravu, pa ne znam, braća Bajić, i sad su izabrali toga. Znači, da ne može da na čelu Srbije bude neko pametan, rečit, nego neki bez ikakve škole, bez, ne zna, dve u nakrst, i tuta muta, Ćuta je pametan, inteligentan, on ima tu seljačku logiku, a ovaj je baš tuta muta, on ne zna dve rečenice da skopi. I oni kažu, ovaj je idealan za lidera Srbije. Da. Mariću, nego da se vratio mi na novinarstvo. Ti si, možda ljudi ne znaju koji ovo gledaju, ti si iz Gornjeg Milanovca. Gornji Milanovac. Da, i pričali su mi neki tvoji ispisnici iz Milanovca da si bio wunderkind. Kaže, sa koliko godina si bio prvi put glavni urednik nekih dečjih novina, tako? Ili... Pa ne, bilo su to lokalno i tako. Međutim, ja sam... Kako si ti uopšte kao iz Milanovca? Dete. Jel tebi neko bio novinar u familiji? Ne. Moj deda je čitao NIN i čitao politiku. Dobro. I on je mene vodio nedeljom, tad je bio hotel Šumadija glavni. Da, u centru Milanovca. I on meni naruči onaj sirup od maline. Dobro. I on čita NIN, čita politiku. On je bio u zarobljeništu. On je radio elektrodistribuciju, bio tamo neki direktor. I
Ja to... Kako se zvao deda? Petar se zvao, Petar. To je po majci deda. A ovaj drugi deda, on je bio bogati naslednik i on je bio playboy. I on u Milanovcu isto. U regionu. On, u regionu. Imao, on imao pet žena istovremeno. I bude tri mjeseca kod jedne žene. Stvarno? Pa onda ide kod druge žene, treće, četvrte. I sad ja sam mogao da... Znači, od prvog dene si povukao novinarstvo, a od drugog, ovo playboy. Nisam. Ali posle Vedran, kad je bio mali, i svi ga pitaju, kaže, šta ćeš ti da budeš kad porasteš? On kaže, playboy i milioner. Ja kaže, žao mi je, Vedran, ja sam to hteo, ali nešto mi nije uspelo. Dobro, da, o playboy kažu da je uspelo, ali doćemo i na to. Nego, kako ti odlučuješ da budeš novinar? Ja, to je vreme, recimo... Ja u 12 godina dolazim u Beograd kod tetke. Dobro. To su bile studentske demonstracije. Još si u osnovnoj školi, je li tako? 68. Da, da, još si u osnovnoj školi u Milanovcu i onda dolaziš... U 12 godina. Dolaziš da živiš ovde ili... Ne, to... čuo sam da je neka gužva u Beograd. Aha. Neki studenti, neki haos, nešto. Ja imam 12 godina i tamo stanova je moja tetka na Novom Beogradu, podvožnjak. Ja idem s onim studentima tamo, one bare, gde smo, moj brat i ja, vatali žabe nekad. Ništa to nije poznat, samo siv i nekoliko zgrada. Siv i livade okolo, da. Je, ne livade, nego da su bare. Močvare, da. I tamo idem ja za onim studentima. Niti ja znam šta je to, o čemu se tu radi, ali idem, muvam se tamo, levo, desno. Međutim, posle je moja istorijska uloga otkrivena tek 91. godine. Čekaj, a kako je, brate, 68. godine? Šta, muvaš se ti tamo i onda... Pa, među studentima i vratim se u Milano. I kako postaješ novinar? Če da bi šao? 91. godine pojavi se neki slobodni tjednik, neki udbaški list u Zagrebu, Sukob, Srbija, Hrvatska, raspada se zemlja. I na naslovnoj strani vidim moju fotografiju. Još su novine se prodavale Zagrebačke u Beogradu. Ja kupim novine. Slobodni tjednik, uređivo Marinko Božić, opskurni novine, dopisnik Večernjih novosti iz Splita, koji radio i za prvi srpski tabloid AS iz Zagreba kod Džavida Husića. Ono, novina, šala komika, kaže kako su Milomir Marić i Stane Brovet špionirali preko berlinskog žida i kako su zavrbovali Markusa Wolfa, to je šef Štazija, čovjek bez lica, najveći špijun koga niko nije otkrio. I to se sve dešava 68. godine, i kad sam ja imao 12 godina. Ti si tad sa 12 godina vrbovao šefa Štazija? Jeste. I sad to sve ja čitam. Marinko Božić mene dobro pozvao, mi se družili sa Miljenko Spojom tamo. Bio je ovako u društvu, nije bio loš tip. Sve je u tom tekstu tačno. Osim što nisam ja taj. Nego? Bio je neki čuveni Mihajlo Marić. Dobro. Čovjek koji bio na Golom otoku, on je organizovao da recimo, oni kad su bili zatvoreni u Bileći, u Mitrovici, u Gradiškoj, da naprave nešto kao Akademiju nauka. I da zatvorenici pišu, oni bivši ministri i beovci, pišu Titu govore, ono evropske, za govor u Jedinim nacijama, pišu za Đilasa, za ne znam koga. Zatvorenici pišu. Dobro. I on je bio šef toga. Posle je kao postao kao neki novinar u Večernjih novosti, pisao neke feljtone, a u stvari on je ubacivan kao zatvoreni, kao disident, po svetu putuje. Napisao je najbolju biografiju na svetu Richarda Zorgea, legendarnog ruskog špijuna koji je iz Tokija zajedno sa Brankom Vukelićem, dopisnikom politike, javio da će Hitler da napadne Sovjetski savez, koji je legenda špionaže, i Mihajlo Marić napisao. Svi su mislili da sam ja njegov sin. Nikad, to je Mihajlo Marić. Jer, nikad tog čoveka nisam upoznao. Ja sam već bio glavni urednik Duge. Jednog dana sekretarica me zove, kaže, Marić, tražite neki gospod. Čovjek, leptir, mašno, švedski tip. Kaže Marić, svi misle da si ti moj sin, redi da se upoznamo.
Ja znam sve ko je, sve sam pročitao šta je on radio. Ja znam i te njegove tajne misije koje je radio po svetu. I on kaže, slušaj, imam ja jednu kuću u Barevu, to su najtajniji dokumenti. Mog sina, kaže, to, on je, bavi se nekim biznisom u Beču, kaže, njega to ne zanima. To ću ja da pokorim tebi. Kaže, vidim, ti si radoznao, ti si moj pravi naslednik. Poslije redi dana mi se javlja, kaže, nema ništa od našeg dogovora, sve je spaljeno. Ja kažem, ko je spaljeno? Kaže, ne znam. Zapalilo mu kuću u Barevu? Sve je zapaljeno, sve je skoro. Tako da nisam došao do tog materijala, ali po svetu sam pokrao toliko tajnih materijala da ću tek sad to da srećem. I u Vatikanu. Nema gde, i od čije. Ja sam bio i u KGB, u Ljubljanki. Ja sam pitao tamo, kažem, ja duđem tamo. To se sve dešava, ti si, skoro smo pričali, ja ti kažem, šaleći se nešto oko izgradnje autoputa, obilaznice oko Beograda, to je bilo 76. Ti si sad bio mali. A ti kažeš, ja sam 76. bio već zvezda jugoslovenskog novinarstva. I stvarno je tako, gledao sam. Najlepše je kad si mlad. Čekaj, ti si 68. imao 12 godina. Jeste, ovo se nije desilo, nisam baš u 12 vrbovo najvećeg špijuna na svetu. Ali si ti već postao, ja čitam, gledao sam... Pa ja sam u 14 godina. Već sredinom 70-ih si bio poznati novinar. U Zagrebu, u Ljubljani. Pa koliko si imao godina sredinom 70-ih? Pa imao sam. 20-ak. Ja sam u 22. bio najčuveniji novinar. Pa kako si uspeo? Ali ja sam u 14. godini. Dobro. U nekakvim takovskim novinama u Boljem Milovcu, intervjusao predsjednika srpske vlade, taj zvao se Milorko Bojanić. On je bio negde naš zemljak tamo, tvoj, tako? On je Kragujevčanin, bio direktor Zastave, ozbiljan čovjek. Dobro. Ja ne znam zašto on meni dao intervju, neko dete ga intervjuše. Zamisli sad tebi da dođe neko dete u 14 godina. A kako si uopšte došao na ideju da ga intervjušeš? Neko ti rekao? Ja sam već tamo radio u dečim novinama, u takvim novinama. Niko to nije hteo ni da radi, jer to je bilo za džabe. Niste dobijali pare? Pa nije, poslije sam dobio. Ja sam čekaj, već... dečje novine su bile najprofitabilnije firme. Nije, takovske novine, to je lokalni list. Dobro. I čekaj, na tom intervju su te primetili, da kažem. Pa nije, ja sam već, evo, mi smo bili delegacija kod Branka Pešića. Dobro. Gradonačelnika Beograda. Neka deca iz Milanovca došle, Branko Pešić ih primio. Dobro. I mi njega nešto pitamo, kao deca neka. Jer to je bilo u dečim novinama da deca budu novine, da kroz decu se obraća ozbiljnim... Deca pišu za decu. Deca i deca pišu za decu. I to je bilo fenomen. Jeste. Tu su bile posle i ukrštene reči, i one sličice, i šta sve nije. Mi smo izdali prvi rock list, jukebox, Peca Popović, ja sam bio u toj ekipi. Pa razne stvari smo mi to radili. Međutim, došao sam u Beograd... Kad si došao u Beograd definitivno? 84. godine. Tad si imao... Na studije. Pa dobro, imao sam tada 18 godina. Dobro, šta si studirao? Recimo, ja znam, ali ne znam. Fakultet političkih nauka. Novinarstvo. Ja sam... Jeli? Novinarstvo. Novinarstvo. Ja sam rekao... Ko je bio s tobom u generaciji tad? Od poznatih novinara? Bio Miki Komrakov, Vlada Maraš, bili su razni. Aha. I ja kažem, ima za mjesec dana da upoznam sve moje idole u Beogradu. Gde si živeo, kod tetke? Pa, kod tetke iznajmio sam posle i stan. Aha, dobro. Ideal mi je bio Miloš Crnjanski. Ja sam ga odmah upoznao. I ja njega pitam... A gde si ga upoznao, kako? Kako mali student iz Milanovca dođe do Crnjanskog? Crnjanski telefon. Aha. On je stanovao pored restorana Vltava u McKenzievoj ulici. Ali ja nisam znao kako on izgleda. Ja sam video na knjigama Seobe u enciklopediji kao ono mlad, super tip. I čitao sam one knjige kad je on bio po Italiji, kad je Embahade, to je sad tad bilo popularno, on se vratio u zemlju. Ja dođem, dočekam neki starac, ispadam u vilica, već je bio paranoičan. Ja ga pitam, pa vi ste... Kod njegov stan dođeš? Da. I kažem, vi ste bili protiv rata, pa ste bili za rat, pa ste uređivali fašistički. Kažem, kaki fašisti? Ne pominje to ništa. Tako da ništa od toga nije bilo. Ali ja sam njega video, upoznao, razgovarao.
Nije to bilo ništa naročno. Onda je to tebi bila tvoja lična satisfakcija. Ma nije, sledeći je bio Dragan Džajić. Odmah sam ga upoznao. I pa si našao telefon. Džaja? A čekaj, Džaja tad bio najpopularniji futboler. Najpopularniji, ja sam čekao posle nekog treninga i prišao Draganu Džajić. Dobro. Ja ga nešto pitan kao dečije novine. On mi čak dao intervju, Dragan Džajić. Onda odem ja... Džajić je, da objasnimo ljudima, u to vreme bio kao Messi sad. Samo što ne, je najčuveniji futbaler naš. Ja sam rođen 73. dobio sam ime Draga po Džajiću. Tad je igrao za reprezentaciju sveta. Tada. Ljudi ne znaju da je prvi totalni futbaler, taj totalni futbal, što je Johan Cruyff i ovi Holanđani, on sjeliti, to je on sjelio Dragan Džajić. Nije imao sreće što u tom šampionskom timu Crvene zvezde, koji je neslavno završio u Atini protiv Panathinaikosa. Ja sam išao sve na sve utakmice, gledao sam sve. I on je ošamario da li sudiju, da li igrača Karl Zeissa iz Jene i bio je kažnjen. Nije on igrao ni to polufinale, kad je Zvezda treba da igra u finalu i da pobedi Ajaksa i da bude prvak sveta. Tako je bilo planirano. Tad smo imali najbolji tim. Čajić bio divan čovjek, dao mi intervju. I onda ja čujem, dolazi Pierre Cardin, najveći modni kreator iz Pariza, dolazi u Beograd. I da je negdje... Te 74. Da. I te jesen. I da... I meni jako je, to je Pariz, to je jet set. Ja moram da idem tamo. Imam to matursko odelo koje sam... jedino... Da, ja doneo to odelo, imam i leptir, mašno i tako. Kako sam ja tamo ušao? Niti je mene... A gde je bio taj skup? To je bio Monda Revija, nije napravljen Interkontinental, nije ništa napravljen. Pa gde je bila Monda Revija? Na sajmu. A na sajmu Beogradsko, da. Ali bilo je to reprezentativno. Kako su oni mene pustili? Ja pojma nema. Ja još jesi imao neku akreditaciju? Kako ma si ušao? Kakvu akreditaciju? Ne znam ja kako sam ja ušao uopšte tamo. Ja sam pre toga su me slikali za one kutije od košulja Rudnik, Gornji Milanovac. Jer su me videli na toj maturskoj večeri u Milanovcu i kaže da obučeš ti ovu košulju, te slikamo za... Znači bio si ima neke? Pa, samo za tu kutiju. Dobro. Slikali se. Čekaj, ali to sam se zapalio za modu. Dobro. Jer sam bio na kutiji za... te konfekcija Rudnik. Da, da, za košulje. Ma za te košulje. Tako da sam ja tu ušao. Ja ne znam ni kako sam ulazio. Ali bilo je divno. I čekaj, i došao si do Pierre Cardena. To je kao sad do, ne znam. Pa ko sad neki najveći kreator sveta. Da. Tom Ford, ne znam. Da, da. Pokojni Karl Lagerfeld. To on je tad bio glavni na svetu. Dolazim tu. Onda želim da upoznam Momu Kapora. On je bio najpopularniji pisac. Ja čujem da je Momo Kapor zaposlen u Jugoslavija publiku. To je bilo... U Knez Mihajlovi. U Knez Mihajlovi ispod onog sata. Da, da. Ja odem tamo, on me primi. Divan čovjek. To su bili divni ljudi. Momo Kapor, Bogdan Tirnanić, Brana Crnčević. Svi su pomagali mladim ljudima. Ja. I sad zove Momo Kapor Dugu, zove ove. Kaže, pojavio se neki dečko super... nek dođe, nek počne da piše. I gde ti bio prvi ozbiljan posao? Ali, u Beogradu? Nije, ja sam već radio za Jukebox, onda je bio neki omladinski list Zdravo, već sam radio u Studentu, radio sam... I tu već lepo zarađuješ, jel? Ili ne, ne, ja mogu da živim, mene niko ne izdržava. Aha. Ja, mene ne izdržava niko od osmog razreda. Da, da. Ne, bre, od šestog razreda. Ja umem da zaradim pa. I ja tako poverujem, malo po malo, i počnem da pišem, onda zove Zagreb, da pišem za Start. A prva velika redakcija u Beogradu za koju si objavio tekst je koja? Nije, bio je neki list omladinski Zdravo. Aha. I bio je Jukebox. Jukebox je izlazio iz Milanovca, tako? Gornji Milanovac, ali bio redakcija u Beogradu. I Peca Popović je bio urednik. Da, znam da je Peca bio glavni urednik. I moj dolazak se poklopio sa afirmacijom Bijelog dugmeta i Gorana Brekovića. Ja sam pravio te čuvene intervjue sa Goranom Bregovićem. Tamo već proglasili ga da on krade pesme. I on meni kaže, pa bolje da ove moje pesme na nešto liče, nego da ne liče ni na šta kao ove druge. I ja sam deo tog sveta. Znači, svi ti ljudi u to vreme, rock and roll je bio glavni.
i znači ti ljudi koji će postati hrvatski ministri spoljnih poslova, ambasadori, svi su oni bili u rock and roll. To su bili, najprestižnije zanimanje je bio rock kritičar, to se zvao. Ko su tu tad bili? To su bili Darko Galan, koji će postati u istoričnoj umetnosti. Hido Biščević, koji je sad hrvatski ambasador u Beogradu, koji je bio posle ambasador u Moskvi, u svim zemljama, glavni savjetnik Tuđmana. Pa bio neki ovde, basista iz grupe Film je bio ovde diplomata, glavni hrvatski u Beogradu. A ja ga znam iz filma. Znači, ima prva generacija Bijelo dugme, Teška industrija, razne te grupe, Boom festival, ja sam sve to išao, sve sam znao te ljude. Ja sam čak bio član žirija Subotičkog festivala i tamo bilo nas pet. I mi dobijamo ove magnetofonske kasete. Da, da. I sad mi slušamo te pesme, razni ljudi iz cele Jugoslavije šalju. I meni dođe pesma U razdeljak te ljubim. Ja kažem, ovo je genijalno. I to se... Ko beše to snimio, U razdeljak te ljubim? Svi žaro srce svog? Ne, to je Balašević. To je Balašević poslao. Da, ali oni su, Bane Krstić i Balašević su bili grupa Žetva. Zajedno. Dobro. Zajedno. Dobro. I sad... I to ti oni pošalju kao Žetva? Oni kao pošalju kao Žetva. Tebi članu žirija. Ne, došlo je do mene da ja to gledam. Drugi su gledali druge pesme. Ja kažem, ovo je genijalno. Ovo je budućnost. I sad, Palašević nekom Zoricom, tadašnjom svojom devojkom, dođe na koncert Juraja Hip u Hau Pinki. Tad on prvi put dolazi u Beograd. Mi, Peca Popović, ja, mi, ovi, beogradska ta banda, upoznajemo Đorđa Balaševića. I ona Peca kaže, ti da napustiš ovoga Baneta, moraš ti da napraviš svoju karijeru. Peca već izloži da naprave duet Bora Čorba i Balašević kao dva kant autora. Možda su nešto i snimili, ali odmah su se posveđali. I onda ostane Bilja Krstić sa Balaševićem i otpeva ono Računajte na nas ovde, na sletu. Ono, Titu. Da, da, da. I tako. I Balašević je bio super tip iz to vreme. I mi u tom listu intervju imali smo jednu fotografa Đuricu koji je bio najveći stručnjak za žensku lepotu. I on čuje da u Zrenjenu ima neka lepotica, gimnastičarka. Lepa, kaže, kolotka. Kaže, idem ja nju da slikam. I mi kažemo, dobro, idi slikam. I objavio mi na naslovnoj strani. Zove Đorđe Balašević. Dobro. Kaže, molim vas da je upoznam. Ovo je žena mog života. To je Olja, kasnija njegova. Tako je upoznao... Tako je on nju upoznao. Đole Olju. Jer je on nju video na naslovnoj strani. A ona lepa ko utka kaže... Na naslovnoj strani intervjua? Ne, to je Zdravo list. A Zdravo? Za omladinu neku. Dobro, dobro. Dakle, za mlade ljude. A koje to godine bilo? To? Otkud znam, 70. Početak 70. Čoveč. I ti znaš za onu priču koja ide da je on upoznao na izlazu iz gimnazije, da je prvi put video, da ne znam šta, u stvari je video on na naslovnoj strani. On je video na naslovnoj strani i onda valjda je ovaj Đurica njemu rekao gde ona živi, da ga odveo tamo, ona je u Zrenjenu živa. Da, da, to. S majkom. To. I on se ženi s njom, ostavlja ovu Zoricu i počinje bajkat. Znači, mi smo bili deo tog sveta, smo bili deo tog modernog sveta, jer bio Beograd, Zagreb, Ljubljana, Sarajevo. Tako sam ja jedan put u tom listu omladinskom išao da pišem noćni život prestonica one Jugoslavije. Ja idem Zagreb, Sarajevo, Skoplje, ne znam, Ljubljana. Pišem to, gde se skupljaju diskoteke tog doba, ne znam, ovo, ono. Gde je najbolji provod? Provod, znaš, to, mi smo bili bezbrižna generacija. To je bio san snova. Najbolji život je u zemljama kad se zadužuju i ne otplaćuju dugove. Da, da. To su bile posljednje Titove godine. Zaduživali smo se nemilice. Ja, student, novinar, početnik, idem shopping, Rim, Pariz, te god doću, mogu da kupim
šta hoću, nenormalna atmosfera. Dođem u Podgoricu, Podgorica. Ta se zvala Titograd. Ta se zvala Titograd. Nema tamo kakve diskoteke, kakvi kafići, nema ništa. Ja upoznam, idem tamo na onaj most, na most, pojavljuje se neka devojčica, ide iz gimnazije, nosi neki ranac. Lepa ko utka. Ja kažem, da biste vi se upoznali, sednemo na kupu pored Morače. Tamo. Jer nemate gde drugde. Pa gde ćemo? Na, tamo i ja kažem, pa da se mi vidimo večera, sutra. Ona kaže, ne mogu. Idem kod babe da lovimo ribu na Skadarskom jezeru. Ja nju pratim do kuće, kaže, i ona kod pijace, kaže, molim te, stani ovde, imam opasnog oca, on ima lovačku pušku, pucaće na tebe. I ja stavim napijen. Dobro. I posle mnogo godina, ja sam već dve godine živeo sa Vesnom Radosijevom. Dobro. I ona razgovara sa majkom koja je živa u Nemačku. I napravi neku grimasu dok telefonira. Ja kažem, Vesna, jeste ona devojčica što sam je upoznao na mostu u Titogradu i što smo sedeli pored Morače. Što ima nezgodnog tatu koji bi ubio izlovače. I što je tvoj tata hteo da me ubije. Kaže, jesam, nego ja nisam smela ti kažem, jer bi rekao da nisam normalna. Ja njoj nađem tekst da ja upoznajem neku devojčicu i pišem tekst o njoj. Ona to nije čitala. Tad ga čita prvi put. A ti si tad pisao o svojoj sadašnjoj ženi? Da. Tada, 70-ih? Pa, 70-ih, kad je ona imala... Znači, vi ste se tu videli i više se niste videli posle, uopšte? Nije, posle ja nju znao, ona bila dobra novinarka, ali ja nisam znao da je to ta. Pitao sam se šta bi s tom devojčicom. Da, eto viš, filmska priča. Ali to je život. Filmska priča. I ljudi misle da ja ovo izmišljam, a to se tako desi. Pa i da izmišljaš, odlično ovo izvuči, znaš. Ali je to... A umeđu vremenu ti sad pričaš ovde o tvojim novinarskim početcima i sve to i pominješ tako sve te neke lepe devojke, žene oko tebe i sad, ali nikako da kažeš jesi se ti družio s tim devojkama ili si se bio najbolji prijatelj. Neki, zašto te ovo pitam? Našao sam. Eno, ima u startu sam našao tekst, ima, ono, na onoj, ima ona vrlo korisna ona sajt Nostalgija. Da? I u papir. Da. E, tu ima skeniran jedan tekst iz starta Zagrebačkog, da, gde kažu da si jedan od pet najvećih jugoslovenskih playboya. Znači, tekst je sa početka, sredine 80. Nisam ja nikad dostigao mog deta. Pa dobro, nisi... Mada sam na širem planu. Nisi u isto vreme živeo s pet žena, ali bio si obiljen među ženama. Evo, nećemo... Pa dobro, žene... Neću sad da pominjem imena, ali... Žene nasedaju na priču, na... žvaku. Tad su bile žene... Dobro, ali ti... Tad su žene bile naivne. Ti si bio i ozbiljna lepota. Nisu jurile pare, nisu. To nije bilo važno. Ako si imao dobru priču, ti si mogla da zainteresuješ najinteresantnije... Ti si imao i dobru priču i odlično si izgledao, i sad super izgledaš za svoje godine, i plus si imao pare. Znači ti si bio win-win kombinacija sa SFRJ. Pa dobro, ali nisu bile to pare... Dobro, ali recimo, ali ja se sjećam... najpametnija i najlepša devojka Beograd. I sad mi idemo po ovim dedinskim žurkama. Najpametnija, najlepša žena Beograda, koja je bila? Pa, menjaju se, a u tom času. Aha, u tom trenutku, neka. Ne, menjaju se kod Marića. Menjaju se i... Kao najbolje drugarice, to hoću da kažem. Da, menja se, život. Pozdrav za Vesnu, Vesna neće se ljuti. Ovo je sad priča o nekom bivšem životu. I mi idemo i to gledamo i kod bede te... tu nashodnike tih vila na Dedinju, Senjako. Da. Oni su slepci. Mi koji nemamo ništa. Dara. Mi smo za njih klas. Otprilike tako je bilo. Moja prijateljica, najlepša glumica od tog doba, Ena Begović, ona je... ja sam nju vodio kod Kopiniša, na primjer. U Puli, na Pulskom festivalu. Kopiniš, jo, najveći špil. Mm. Ona ide u Beogradu, gde će ona, ja je vodim na neko suđenje, Šešelju zabranjena neka knjiga. O njoj to sve interesuje da vidi šta se dešava. I ja napisao Decu komunizma. Postao najslavniji. Koje godine si napisao Decu komunizma? 80.
I na 87. godine. Da, i ja... da kažemo samo gledaju neki klinci koji nemaju pojma šta je to Deca komunizma. To je prva knjiga koja je pisala, prva disidentska knjiga koja je pisala koja je ostavila... zapravo o propasti komunizma. Jeste, i koja je ostavila posljedice i mnogi ljudi koji su sad na vlasti u Zagrebu, u Ljubljani, u Skopju. Ti si u toj knjizi razgovarao sa svim ljudima koji su u tom trenutku odlučivali. I otkrio sve te tajne koje su krivene 50 godina. I sad, mene zove jedna, kaže, slušaj, ne mogu više da trpim ovu lažnu buržoaziju u Zagrebu, u Starom gradu, ovi po vilama. Aj, molim te, dođi, kaže, napravimo turneju po ovim vilama da izajebam. I mi odemo, to su saloni, to su Mi gledamo smešne ljude, ona najlepša žena, najslavnija, ćerka mesara iz Trpnja, majka radi na kiosku, ali ona je postala dama za svu tu lažnu zagrebačku aristokratiju. A Enu Begović si upoznao kao vojnik u Sarajevu ili je to bila... Ne, ja sam upoznao mi... Enu na festivalu, ona igrao u filmu Pad Italije na Pulskom festivalu i ona kaže, je može da dođe moja sestra. Kaže, ona će da krene brodom iz Trpnja i idemo mi na rijeku da je čekamo, na brod. I mi je sačekamo i pojavi se Mija, njena sestra, kao utka. I ona silazi. Ko ne zna, nek progugla Ena Mija Begović, dve najlepše žene bivše Jugoslavije. I Mija silazi u luku. Sa broda. Ja kažem, jesi ti bila 81. godine u Sarajevu na otvaranju izložbe u Collegium Artisticum galeriji, obučena u neke gođarice i u neku planinarsku opremu, u nekom džemperu. Kaže, jesam. Ja sam otišla s Pelješca da studiram arapski jezik u Sarajevo i bila sam na toj izložbi. Ja sam zapamtio. A ti si tad služio vojsku sad? Ja sam služio vojsku i bio sam odmah tu u domu JNA. To neki vojni list bio. Pisao sam govore generala. Znači, služio si vojsku preko veze? Pa ništa, već sam bio čuveni novinar, pa su mi dali da uređujem neki vojni list. Kao i mnogi čuveni novinari te zemlje. Svi su bili po tim vojnim listovima, tako da ništa... I ti tu vidiš, 81. vidiš Miju Begović? A ovo se dešava, recimo, neke 85. ili neke... A nisi imao ideju da je ona uopšte Enina sestra? Ko je znao za Enu Begović, ko je znao i za jednu i za drugu, nego samo lepa kao... One posle postaju najslavnije glumice, pa je, najlepše žene. To su divne žene. Znači, dobro je da te žene su se zainteresovane... Neki kažu, Mariću, a ti ne moraš da odgovoriš da su i Ena i Mija bile smrtno zaljubljene u tebe. One su žene od ukusa, tako da je to nemoguće. Dobro, ja sam čuo drugačije od nekih tvojih savremenika. To je nemoguće. Ali da ne insistiram na tome, jel? Ne. Nemoguće, ali eto, ja sam želeo da budem taj novinar, to da pišem nešto, da budem pametan, da budem ne znam šta. I nisam uspeo u tome. A kako nisi uspeo? Pa evo, recimo... Koliko izdanja Deca komunizma doživjela? Ma dosta, evo, Šešelj je... Jel može sad negdje ta knjiga se kupi danas? Ma ne, sad ima preko Lagune, jer oni su počeli da je prodaju za 200 evra, 200 dolara preko interneta. Uh-huh. Ja vidim, meni su ranije ovi antikvari, ako su pojavili knjiga, za 1000-2000 dinara, meni zovu telefonom i ja kupim. I oni videli na internetu, možete prodati za 200 evra, 200 dolara. Ja odem u Lagunu, kažem, daj štampajte za narod, za džabe neke. Znači, sad ima da se kupi. Ima, sad to za male. To treba reći ljudima koji ne znaju da pročitaju. Ovo je prvo izdanje, to su prva ta izdanja, to veliki format. Čekaj, si zaradio velike pare od te knjige? Ne, velike. Ti si putovao i po svetu? Da, ja sam tad... Tu si se stvari bogatio. Ja sam tad... Poštena priča. Tad, u tom času, ja imam veće pare nego svi ovi budući srpski tajkuni. A od knjige zaradi. I onda ja gladan sveta. Koliki su to bili tiraži? Red veličina? Ma ogromno. To je 100.000. Ne, to je uvek se prodavao ili za 100 maraka ili za 100 dolara. Aha. To su ogromne pare. Kad ti imaš od toga 15%,
pa računaš 50.000 knjiga, pa kad ti računaš, to su ogromne pare. A tebi, ti si pravio turneje po da, recimo, inostranstvo, tad, dolazili ljudi, kupovali na tim promocijama. Prvo, bile su te, tada su ljudi bili gladni tih disidentskih reči. Mm. I ja, recimo, poslije direktor televizije bio, organizuje meni u Skopju. U Skopju je hala Rabotničko. Dođe 3.500 ljudi, ja nešto pričam. Jer to, ja sam lajio nešto što niko nije smeo. Ili recimo... Jesi imao nekih problema zbog toga? Kao disident, a realno si bio disident. Pa nije, mogu sam... Znači, ili da se proslavim i da se obogatim, ili da završim u zatvoru. Moja sreća bila što je kasnilo izdavanje knjige. Pa izađe negde krajem juna. I koje godine? 87. I onda je bilo leto, pa su ljudi to čitali na odmoru, pa to je neka atmosfera ovaka, a već u septembru je bilo kasno da mi zabrane knjigu. I tad su zabranili, isti izdavač je izdao neku Vučevićevu knjigu i Decu komunizma. Pa oni zabrane Vučevićevu knjigu, ali zabrane samo zbog naslovne strane. I mi otišli u Budvu, ono grad, teatar, predsjednik opštine Sveto Marović. To još nisu uzeli vlast. A tamo sede Vlado Keković, šef DBA, Jevren Brković, ne znam, nekakav Miljan Radović, CK, sede u prvim redovima, a meni govornik o knjizi Svetozar Vukmanović, Tempo, legendarni narodni heroj. O tvojoj knjizi govori? Da. I poslije Jevren Brković napiše tekst u pobjedi buvlja pijaca antikomunizma, sve najgore. Izađe o meni. Jevren Brković, to je ovaj Jevren Brković, ga da, svi znamo kao... Pa, je, da, dobro. Crnogorski poslije separatista. Aha. A u to vreme bio glavni staljinista. Koji poslije je bio i veliki Srben, menjaju se ljudi. Ne, bio ranije veliki Srben, dok je bio u Beogradu. Da, svi oni budu to. Tako da, on je recimo, ja sam bio toliko ekstravagantan, on je meni tako napisao. Posle, on, kao došli ovi Milo, Momir, Sveto Marović, proganjaju i njega i sve te bivske foteljaše iz tog vremena. I sad njega niko neće dobijavi i on mene zove u dub. Kaže, možda izađe intervju sa mnom? Kaže, može. Kaže, ko će da piše? Ma kažem, Jevreme, najbolje ti sam da napišeš. Postaviš pitanja i odgovori, sve levo, desno. I on pošalje i pitanja i odgovora. Sam sebe intervjuješ. Sam se. I ja napišem, razgovarao Jevrem Brković, a u zagradi stavim, pošto nema poverenje ni u koga. I to tako izađe. I tako izađe, a Vican ga negde fotografiše i da mu pušku. I... on puca kao, to je centralna slika, i ja dole potpis napišem Jevrem Brković na frontu prema Srbiji. I to tako izgleda. Ja sam objavio najluđe stvari. Najčešće sam ljudima rekao da sami sebe intervjušu. Čekaj, tad je duga bila čija? Društvena? Društvena je druga. A ti si bio izabran kao glavni urednik, izabrao te neki radnički savjet. To je ta tako funkcionisalo, tako? Ja sam bio uvek disident. I razni, četvorica glavnih urednika Duge je smenjeno zbog mojih tekstova. I, na primjer, bilo divnih tu ljudi. Evo Miša Kovač, kasnije ambasador, divan čovjek. Umro Tito. I on meni kaže, ovo je strašno, ovo je ludilo. Ti ćeš nešto da laješ, kaže, ovde... Uapsit će te, kaže, tokom ovih mimohoda. Neću moći ti izvadim dok se ne završi sahrana. Najbolje da ti ne ideš na Titovu sahranu. Ja sam jedini čovjek u Beogradu koji nije išao na Titovu sahranu. I odem ja sa najlepšom glumicom tog trenutka, Nadu Ciganovi. I sa kojom glumicom? Pa tad je bila najlepša. Aha, tada. Beogradska glumica. Aha, dobro. A nećemo kažemo ime. No, pa nema smisla. Dobro. I vas dvoje na dan sahrane Titova vi odete Nadu Ciganliju. Odemo na Nadu Ciganliju. Tamo nema nikoga. Mi pokušavamo tamo onaj klub jedriličarski.
nađemo nekog čuvara koji čuva da im ne otme ovaj, one čamce, neko. Ja ga imaš da nam daš da jedemo nešto, kaže, nema. Pa ga imam, aj skuvaj čorbu. Ne. Jer mi čekamo samo da prođe ta sahrana da se vrati u Beograd. Da mene ne apse tamo i ovaj. I čim se završava Titova sahrana, on je, mene Miša Kovač kaže, čim se završi sahrana, ti se vrati na posao. Ja sam bio, ali ja sam bio tek, nije to od ni deca komunije, to je ranije bio. Da, da, 80. Pa da, 80. godine. I ovaj, i tako se spasim. I oni smene toliko te glavne urednike i onda, pošto su svi smenjivani zbog tebe, onda da postave tebe. Pa da, i mene da smene, pošto što se kasnije desa. I onda Slobodan Milošević je, on se pojavio, nisam ni znao ko je ta Slobodan. On je bio nešto gradski komitet, nešto Beobanka, nemam pojma ko je to. Da, da. I sad se on javlja tamo da bi... To je upravo te 87. 8. Da, tad. Tad se pojavio kao činjenica. Tad se pojavio i tad, pre to 8. sednice, kao on bi, treba mu ta knjiga, on bi to platio. Ja kažem, pa koliko vam treba? Pa kažem, 10 komada, ja ću tebi da pošaljem spisak da napišeš posvete tim ljudima. Pričaš o knjizi Djeca komunizma? Da, ne. Bogdan Trifunović, ovaj, onaj, ti njegovi ljudi. On je to izvokao poklon za te svoje. Poklon je svoje, ja kao ne treba se trošiti. Međutim, poslao je pare izdavaču da plati te knjige. Dobro. I platio. Dobro. Platio on ili platila firma gde je radio? Ne, on je platio. On je platio. Ja kažu, daćemo džabe knjige, nije problem. Ovaj, ali posle oni kad su došli, oni su krenuli u kupovinu akademika, novinara. Bili su fiksirali da kupe mene i Milorada Vučevića. To im je bila fiksacija. A Vučević bio protiv. I kad smo bili, u Budvi smo bili zajedno. Jednog dana bila promocija te njegove zabranjene knjige, a drugog dana moja. Vuk Drašković sedi u publici i javljao se za reč da postavi pitanje. Tek on posle će biti nož ove knjige i to. A Vučeva počne, a ono sjede, ono DB, ono sve kaže, crni mrak. Pobedio fašizam u Beogradu, Slobodan Milošević. On je tad bio protiv Milošević? Kaže, a on se tad družio sa Ivanom Stambolićem, Špiro Gavović, to su bili intelektualni, Špiro Gavović bio intelektualni, pametan čovjek. I on je išao tamo, on je upoznao, sad ja ću ispričati tu scenu, lakše mi pričam za Vučevu nego za sebe. Voz ubede ovi iz Geneksovci Ivana Stambovića treba da je moderno da se skija. Aha. A to je Miki Savići iz Geneksa da bi dozvolili da se prave oni kompleksi na Kopaoniku. I sad napred Ivan Stambović i Vesna Zmijanac, a Vučeva sedi pozadi. A Vesna stavila noge na šofer šajbno. Njemu to jako posle dopalo, ali i on je zato mrzeo Slobodana Miloševića. Da kažemo neupućenima, Vesna je tad, pričalo se, ne tvrdim, pa, bila sa Ivanom drugarica. Da. A posle i sa Miloradom. Dobro, ali Vučevu ja uvek cenim, jer on je kao student, bez para, bio je veliki playboy. On, recimo, Beba Lončar, Marija Baksa, svi kao student. I recimo, to su bila otvaranja dubrovačkih letnjih igara. Vučeva sa Božidarkom Frajt, najljepšom gumicom, te zemlje, on u nekoj Texas jakni, farmerkama, ona u nekoj svečanoj toaleti, on bos, ide Stradunom, kao da je oslobodio Dubrovnik. Ja pozdravljam te scene, te heroje srpske, tako da, treba to pozdraviti. Playboy emancipacije. Jeste. I sad... Vrati se na ovo, znači idu i posle nekoliko, on je fašista, on je ovo, on je Milošević. Kad meni prijateljica jedna kaže, srela sam u Knez Mihajlo Miru Marković, kaže, pošto ta moja prijateljica je bila modni diktator, znala je sve o devanju i tako, i srela na ulici Miru Marković i kaže, molim te da me odvedeš po nekim butićima da kupim nešto. I ona valjda odvede da Mira kupi neku garderobu i kaže, kupili smo Milorada Vučevića. To je čovjek nama, on treba ovo, ono.
Poslije u klubu Kiževnika te večer, ja kažem, učela, fašista te kupio. On kažem, molim te, hoću tačno od reči do reči. I on sedne ovako, kaže, molim te, šta je rekao? I, znači, od reči do reči. Znači, ja vidim da... Da se nešto dešava. Ja vidim se nešto dešava. Međutim, poslije, nije on nikad bio miljenik Mire Marković. Kad je pisala za mene za dugu, ona mi rekla da je morala 6 mjeseci da plače da bi Sloba smenio Vučevu sa mjesta direktora televizije. Kaže, ne sluša me uopšte. Tako da, on je bio miljenik Miloševića. Milošević je bio malo konzervativan. A kad smo kod Miloševića, a jesi ti poznao Miloševića? Pa ja jesam ga upoznao to. I jesi bio nekad kod njega, jesi pričao nekad s njim? Ne. Ja sam... Ni to kad je Mira pisala za dugu, nikad? U to vreme nisam, osim što sam on drugu Vicanu rekao, kažem, daj Vicane... A Vican ti... je bio dobar sa njima. On je išao kod njih. Da. I kažem, daj Vicane, likvidiraj ih, ti ideš u tu Tostaju 33, mi Srbi ćemo te slaviti kao Gavrila Prijeća. I Vican iz tih stopa ode, ispriča Miri i Slobi šta sam ja rekao. Dobre. Zove mene Mira. Kaže, izvinite se, vi rekli da nas treba ubiti. Ja kažem, jesam. Kažem, šta mislite, da ću ja da kažem da nisam rekao? Pa kažem, ja sprema atentat na vas. Pa kaže, ne verujem. Ali nije vam baš neka ukusna šala. Pa kažem, nikom nije ukusna šala ako se na njega odnosi. Ali ja sam uradio nešto nemoguće. Vican Vicanović, moj najbolji drug, najveći naš fotograf, koji je izmislio tu modernu fotografiju, istovremeno je bio lični dvorski fotograf i Slobodana Miloševića i Tuđmana. Kaže meni Vica, daj bre, kaže, zovi Tuđmana da me primi. Pa ja okrenem. Tuđmana, koga ja znam od 80-ih godina. Čekaj, polako. Ti znaš Tuđmana od početka 80-ih? Pa da. Odavde... Ne, samo da završimo, pa ću ispričati kako glupo. Ja okrenem Tuđmana i kažem... Ti okreneš Tuđmana? Ma da. I kažeš, alo Franjo, ovdje Milorad. Ma, mi smo drugo. Ovdje Milomir, izvini. Da, alo Franjo, ovdje Milomir. Mi smo drugo. Imam jednog Vicana. I kažem, Vicana, znam ko je on. Da, da. I kažem, evo, on bi te slikao, možda dođe. Ma, kažu, nek dođe. Vican, ne samo što ga slika, nego odlazi na letovanje s Tuđmanom odmah. Kreću u Dubrovniku vilu čuvene operske baze Ruže Pospić Bagdani. I on napravio nečuvene slike Tuđmanu kupaćim gaćama, pravi roštilj, ovo. Na kraju će te sve knjige, sve slike biti u onoj monografiji koja je izdata u Zagrebu o Tuđmanu. A Tuđmana sam ja upoznao, čujem ja da se pojavio neki Titov general koji je postao ustaša. Aha, to u Zagrebu. Početak 80-ih. Tamo neki 80-ih. Da uapšen, pa pušten. Ja čim vidim to, to je moj čovjek. Ja krećem u Zagreb i on kaže meni niko nije ušao u kuću 3 mjeseca kad sam izašao iz zatvora. Ja dolazim. On je mislio da sam ja neki kurir između Dobrice i Ćosića, njega, te beogradske, te intelektualne elite. I on meni kaže, kupi mi tu knjigu, ja mu kupim tu knjigu, ovo, ono, tamo, vamo. Ja odlazim kod njega, čak kad je bilo formiranje HDZ-a. Znači, ovo ne izmišljam, nego ima u knjizi Hrvatski bog Mars Darka Hudelista. On je bio tu. On opisuje jednu scenu, formiranje HDZ-a u klubu književnika na Jelačića placu u Zagrebu i kako ja kažem Tuđmanu... Čekaj, ti si bio u trenutku na mestu gdje je osnovan HDZ? Sedim pored Tuđmana, na osnivanju HDZ-a. I... Pa čekaj, šta, mislili su si Hrvat? Šta će ti tamo? Ne, pa znaju oni ko sam je. Slučajno si tu zategao ili te on zvao? On me zvao da dođe. Aha. Ja sam slučajno bio u Zagrebu. Dobre. Ali nisam, i on kaže, osnivam HDZ, dođe. A Darko Hudelić se opisuje, ja kažem, generale, nešto. A on kaže, nisam ja više Titov general, ja sam doktor povijesti. I tu scenu je Darko zapamtio, pa je opisao u knjizi. Ali ja sam kod njega odlazio i on je meni bio interesantan kako je on ušao u tu priču. Ja sam dosta govorio o njemu u ovoj seriji Hrvatskoj HRT-a, predsjednik.
To je bilo pre 2-3 godine. Kao svedok, gde ja opisujem te naše susrete, druženja. Šta je život? Evo recimo, posle 5. oktobra, pao Milošević, umro Tuđman. I Račan došao na vlast. I počinje detuđmanizacija. Tamo je ambasador bio Montgomery, on je vodio tu decu. I meni na interfonu u stanu Strahinjića Bana zove, kaže, ovde Dejan Košutić. Dejan Košutić je unuk Franje Tuđmana. On je bio kao Marko Milošević. Imao banke, imao neku streljanu gde su ljudi dolazili i ima na meti Srbin. I oni pucaju na Srbin. A Dejan Košutić Srbin? A njemu otac, Siniša Košutić, bio direktor Dalije, njegov deda ambasador, bio tamo po nekim afričkim zemljama. I kad ga gone tamo da ga ne uhapse, on dolazi kod oca u zemlju. I kaže, morao sam da pobegnem. On ne zna nikog u Beogradu osim mene, ja s njega kao dete upoznao kod njegovog deta. Kaže, mogu neki biznis da počnem brzo. Pa kaže, šta hoćeš da radim? Pa kaže, ja bi zakupio ove bilborde, to je dobar posao. Pa kaže, slušaj, Dejane, za bilborde se ubija u Beogradu. Taj posao Tuđmanov unuk da radi ne. On kaže, ja bi radio ovu brzu poštu sa ovim skuterima. I ona prva firma što je po Beogradu to nosila sa ovim skuterima, to je Dejana Košutić Tuđmanovog unuka. Ali to je život. Takve stvari su normalne. Ljudi to ne mogu da razume. Čekaj, da se vratim ja samo na Tuđmana malo, molim te. To je, ti si čovek koji si bio, kako da kažem, po znacima navoda ili bez znakova navoda, kućni prijatelj Franje Tuđmana. Franjo Tuđman je ovde... Ali je Izetbegović, a svih... Da, ali Franjo Tuđman je ovde doživljen kao jedan od najvećih zločinaca i zlotvora, dakle, najvećih antisrba u istoriji. Jel si ti kad si razgovarao sa njim tada, pre rata, pre svega, jel on tebe mrzeo, jel on tebe, jel ti pričao, šta ti je pričao, jel si mogo ti da provališ da je on... On je bio kao i svi ti Titovi generali tog doba. Ali on stvarno bio ustaša ili bio komunista, šta je bio? On je bio nacionalista, ali on nije bio čak ni ovom mas poku, njega su izbacili iz toga i Tripalo i Savka. Ja sam s njima se družio, to su divni ljudi bili, nisu oni mas pokovci. Mada sam ja kao dete, ono u Milanovcu, išao svaki dan kad završim osnovnu školu, idem u gradsku biblioteku i čitalnicu. Ja mislim o te par. I tu je Vjesnik u sredu. Vjesnik. Deo iz Ljubljane. Ja sam to svaki dan čitao. To je bilo vreme 71. druga. Previranja iz tog doba. Ja čitam šta se dešava, Savka, Tripalo. Kao dete. Hrvatsko proljeće. Hrvatsko mas pok. Ja to sve čitam, ono tamo u Ljubljani, Cestna afera, Stane Kavčić, ne znam, ja to sve gutam. Iako sam ja dete, šta ja imam tad, 14, 15 godina. Ali mene to interesuje. Tako da, ja kad sam odlazio posle, ja sam, ko da sam živeo tamo. Da, ti ja sam to učio na pamet sam sve znao. Sve sam znao ko je koji. I koje sam ja čitao iz 71. godine da su uhapšeni tamo. Ja sam posle sve te ljude upoznao. A Dragoš Kalić, moj drug, je bio tad u književnim novinama urednik, čuveni slikar, intelektualac. I on je, ljudi ga doživljaju ovde kao srpskog nacionalista, on je bio jedan od najvećih stručnjaka za islamsku umetnost. Islamska umetnost, to je Alhambra, to su Mavari u Španiji, oni su veličanstvena dela, ja sam te kasnije bio u Samarkandu, Tamerlanov grob, to su veličanstvene stvari, kao što su u Iranu u vreme Persijskog carstva, svi pronalasci koji će obeležiti tehnološki napredak Evrope, izlazak iz tog mračnog srednje veka, sve je to nastalo. Mi smo mislili da je islam našto najzaostalije. I Dragoš je to pisao kao vrhunski intelektualac i jednog dana on kaže, ima, kaže, neki iz Sarajeva, Alija Izetbegović, napisao neku knjigu Islam između istoka i zapada. I kaže, tamo neće niko da mu štampa.
i štampa će ova izdanja Slobodana Mašića, čuvenog arhitekte koji je pravio plakate za fest, za bite, jedan vrhunski čovjek. I on to štampa, mi idemo s Alijom na večere. To štampa ovde u Beogradu? Beogradu se štampa, to nije moglo da se štampa tamo. Posle šest mjeseci izbija afera, islamska deklaracija, da će da uvede šerijetske zakone, onda hapse tu grupu, da su oni bili tamo negde u Iranu kod Homeinija, da su spremali udar, ovo izbija afera. Onaj fini čovjek, taj čovjek bio pravnik, radio u nekom građevinskom preduzeću, radio one hidrocentrale po Bosni, tamo Jablanica, ne znam, Rama, kako se zovu, to on bio šef gradilišta tamo. Ja nisam mogao da pretpostavim, ova knjiga je potpuno neutralna, ono, islamska kultura. Afera, tek posle, on kad izašao iz zatvora, postao predsjednik, ja odlazim kod njega kao predsjednik. I on mene grli, sine, ja sam nekad bio Srbin. Ja kažem, to ti je rekao Alija? Da, kažem, do koje godine Alija? Kaže, do 72. sam se pisao kao Srbin. On jeste bio u toj grupi mladih muslimana 48. nešto hapšen, a on je bio i onom knoju, on je bio onim jedinicama što su vatale Dražu Mihajlovića, tamo po Bosni, kad su ga jurile. Interesantna priča njegova i posle, ne znam, u tom času Milošević njemu nudi da bude predsjednik na 5 godina te skraćene Jugoslavije. I on meni kaže, ja to ne smem. Kaže, ovi moji bi me obesili na barčaš. Kaže, ja sam otišao u Beograd, ali nisam otišao kod Milošića, nego sam otišao kod Patrijaha Pavla. Da razgovaram. Ali kaže, ovde je to nemoguće. I ja sam ipak rešio da idem s Hrvatima. To on tebi sve priča u osvit rata u bivšoj Jugoslaviji. Dakle, on kaže, Viktorije, to je pa da, 90. 20 dana uoči izbijanja rata. 6. aprila 92. je izbio rat, a ovo se dešava sredinom marta. Znači, jedno 20 dana rata. Ja kažem, pa izbiće rat, ovo će biti klanica. Svi smo znali. On kaže, neće. Kaže, vihori rata će zaobići Bosnu i Hercegovinu. Kao neku mantru ponavlja, ali mi je rekao jednu rečenicu. Ovi moji su odlučili da mi ipak idemo s Hrvatima, a ne sa Srbima. Ja sam rekao da idemo sa Srbima, on kaže idemo s Hrvatima. Hrvati su Zapad, Hrvati su Amerika, Srbi su niko i ništa. Nemaju podršku ni Moskve, ni Vašingtona. I glupo je ići sa Srbima. Srpska priča je iskupljena. Čekaj, Mariću, Mare, to, kad si ti u tako bliskim kontaktima i sa Tuđmanom, i sa Izetbegovićem, i sa svima njima u to vreme, jer tebe neka, bilo bi logično da te neka služba odavde iz Beograda pita da im kažeš nešto iz tih prijateljstava, iz tih razgovora. Jer te nekad... Pa ja sam pitao posle... Nisu te nijedan... Niko te nije pozvao na razgovor. Šta ti pričaš s Tuđmanom, čoveče? Posle svih tih događaja... Ja bio dobri, ova Jovica Stanišić kod mene kući na večer. Pa kažem, bre, Jovića, kako vi mene nikad niste angažovali da radim? Gde sam sve bio? Koga sam znao? I Tuđmana, i Izetbegovića, sve ustaše, sve teroriste, CIA, KGB, ne znam koga nisam. I četnike si poznao? I četnike, i bio kod Đujića sutradan poslije Šešelja. I meni je nudio da budem vojvoda. Ja se stvarno? I dođeš posle mi pričaš. I šta ti kaže Jovica? Pa kaže, Marić, mi smo tebe volili, mi smo znali ko si ti. I cenili smo. Nama je bilo žao samo što ne možda ti doturimo neke informacije. Ti si bio na tragu nekih stvari, nešto si pogađao, nešto si mašio, kaže. Ali to su bile državne tajne, nismo smeli da ti damo. Ali, moraš da shvatiš, za nas je radio samo poslednji ološ. Niko ozbiljan za nas nije radio. Pa ja kažem, tako ste i prošli. Jer oni izbije rat na Kosovo, oni kažu, Haradina je naš agent. Tači naš agent. Tamo, ne znam, u Hrvatskoj ovi koljači, kažu, to su sve naši ljudi, Tuđman, Manović. Da li to bilo stvarno ili su pričali? Pa
ja kažem, ima li neki vaš agent da nije srpski koljač, da nije zakovao stotine Srba? Da. Pa kaže, mora radi konspiracije. Ne, oni su bili mitomani, oni su bili ljudi koji su verovali u ta čuda. Mi smo se pogrešno tad postavili i prvi put sad Srbija postaje značajna. Ranije su svi koji su bili protiv Srba bili favorizovani. Jer je trebalo preko Hrvata, preko muslimana, preko Šiptara, preko Crnogoraca da se ruši Srbija, da se gazi Srbija. To se sad radi. Ali evo, to se radi, evo, već 40 godina se radi ista priča. Jer slaba Srbija, jaka Jugoslavija. Jesi ti, do kad si bio Jugosloven? Pa ne, moram da kažem nešto. Ja u ovom pristupu ne volim da se napada Jugoslavija. Ne, ali do kad si bio Jugosloven? Jesi sad Jugosloven? Pa ne, nego... ja nisam bio neki naočiti Srbi. Čak u mom dosijevu, u DB-u, piše negde 85. Do 85. oni računaju velikosrpska reakcija, nešto tako. Aha. 85. U onom zbirnom izveštaju oni kažu, nije neki naočiti Srbi. Kaže, nije nacionalista. Ali je, kaže, prozapadna reakcija, ono, ono. To piše tamo sve. A čekaj, otko znaš šta piše? Pa znam zato što je 2001. godine... Dozvolili su da pogledaš svoj dosije. Svako je mogao da pogleda svoj dosije. Ode tamo u onu zgradu centra bezbednosti Beograda, to se nalazi odmah pored opštine Novi Beograd, i ti odeš u neku kancelariju, oni ti to donesu i ti to čita. Kolika je bila tvoja fascikla? Koliko debela? A dobro, ali tamo ima da su mene prisluškivali od 79. godine i da... Ima 10 tajnih pretresa stana. Imaju znači, ulazili su ti u stan kad ti nisi bio tu? Ne, ja to nikad nisam primetio. Ni šta su tražili. Čak nema, tamo nema ništa šta su oni prisluškivali. I sad tamo su zadržali samo ono što je javno. Recimo, uhapsete pa moraš daš iskaz. I onda potpišeš taj iskaz. I oni su zadržali sve to, izda državni tajni, vojni tajni, zašto mene hapsili. A ja to znam. Privodili su te, jel tako? A privodili, ali ja sam to potpisivo, prema tome nije, to meni ne... Koliko su te puta privodili? Pa ko zna koliko, stalno. Znači oni su te, to što sam ja uspeo da nađem, privedu te na informativni razgovor i pustete, nisi bio u zatvoru. Da, ti daš iskaz, potpišeš i onda puste, pojede se istraga. Evo recimo, meni je istraga bila za te tajne u Zagrebu, Ante Nobilo, koji sad moj prijatelj, on je bio glavni tužilac, on je bio tužilac i Andrija Artukoviću i svima. I on je vodio te, on piše tamo da mu se odredi pritvor. Predlaže pritvor za te. Predlaže pritvor za mene. I sad, to je bila neka poruka Pavla Gažija, ministra policije Hrvatske, koji kaže da su Ante Marković, Josip Vrhovec, Jure Bilić, ruski špion, ovi su zapadni špioni, ukrali neke pare, ne znam. To piše ministar policije Hrvatske, Stanetu Dolancu, ministru policije Jugoslavije i šefu za bezbednost. Ja sam dobio, to je objavio Duki. I oni mene hapse u Beogradu, privode, moram njemu Zagreb kod istražnog sudije, ovaj... Nobilo, njegov zamjenik, neki rubeža, najcrnje za mene. Brani me Rajko Danilović, koji istovremeno brani Fikreta Abdića u Kladuši za ono suđenje. Agrokomerc. Rajka nema, kasni tamo. Brani me malo njegova žena da zamajava ove tužioce i ona u strahu da će mi odrediti pritvor, vidi se da će biti rat. De da završim u zagrebačkom zatvoru, a izbija rat. I pojavljuje se kao spasilac Rajko Danilović. I kaže, Sabor Hrvatske je odlučio da je ta poruka Pavla Gažija intrika. Evo, Sabor Hrvatske je najviši zakonodavni organ, kaže da je to intrika. Vi ste ozbiljna država, bit ćete i nezavisni uskoro, ne može intriga da bude državna tajna. I to mene spašava da mi odrede pritvor. To je koje godine? To se, 90. Ovo se dešava 90-91. Mm. 91. u proleće. Zabranjuju, počinje rat. Nama zabranjuju da idemo više u Hrvatsku. Nema ni telefona, nema ništa. Međutim, ja odlazim
u Ljubljanu, gde je još mogo da se ide, ali preko Mađarske. Šta meni dođe, kaže, išao bi u Zagreb. Jer sam čuo da na granici između Slovenije i Hrvatske ne kontroliš. Ja sednem u voz i stignem u Zagreb. I sa kolodvora krenem krenem u Zrinjevac. Kad naletim na Ante Nobilu mog tužioca. To je 92. već. I on se sme i kaže, čim obrojimo Jugoslaviju, ja te opet hapse. I smejemo se, a rat je. Ali to je živo. A s kim se tamo vidio te ratne 92. u Zagrebu? Kako najvećim ustašama. Kako su reagovali kad vide Srbina iz Beograda došao? Ja se viđam s Vinkom Nikolićem, urednikom Hrvatske revije, koji je pisao onu čuvenu pesmu Poglavniku, šef propagande ustaške. On došao iz Barcelone, koga ja znam od 80. godina. Sve ti ustaše, sve to moji prijatelji. Ja sam se s njima, oni su sad ministri, važni. Ja se sa svima njima viđam. I ovaj... I znači te 92. nemaš ni jednu neprijatnost, ni jedan mrki pogled u Zagrebu prema tebi. Svi znaju ko si, nisi ti nepoznati čovjek. Ne, sve se normalno dešava. Niko, sedim s ustašama, kako će, škoda mi, ka prijatelj ustaša. I ja se vraćam u Ljubljanu te večeri, ništa. I taj čovjek koji je mene saslušavao oko te poruke Pavla Gaže, mene saslušava zamjenik Jovice Staniša Uloje, Lukić koji se kasnije ubio, Stojanče Ristevski koji je bio partizanu, neki generalni sekretar, on dao intervju prejedno 5-6 godina, kaže, hapsio sam Vuka Draškovića, Zorana Đinđića i Milomira Marića. Dao intervju za neke novine. Pa dobro. Šta, život je tako. I sad već se raspada zemlja. I, ba njih to i ne interesuje. Kaka poluga, kaki Hrvatika, već se okrenuo sva. Dolazi neki specijalac iz Zagreba da me sasluša. Crni mrak, kao fašista. To je tebi dao Slobodan Milošević. CK Srbije, onaj. Ma kažem, nije, dali mi u Zagrebu. Ma kakvi, šta je izgovorio meni, Ovi meni namiguju, kaže, ma koga jebe. Ali sam morao da idem u Zagreb da podignuta je zaista istraga i tužilac je pokrenuo postupak. I posle mnogo godina dođe meni neki čovek, to je taj čovek koji me saslušao. On je bio zamenik Josipa Perkovića. Dara? Ja kažem, pa ti si mene saslušao. Pa kaže, Mariću, meni su se ovdje obtužili da sam agent KOS-a srpske vojske, a ovdje me, kaže, maltretiraju da me Tuđman poslao kao tajnog agenta. Ne mogu ništa da radim u Beogradu, pa kažem, šta radiš ti? Kaže, prodajem pljeskavice na granici između Mađarske i Srbije, kod Belog manastira je bio taj granični prelaz, jer smo držali Slavoniju, tako? I kaže, pošto sam znao kao policajac ko je, ko ulazi, ko šta, kaže, prodajem pljeskavice i špijam ko dolazi. Tu je bio i Paja Ćasić, suprug Vere Nikolić, čuvene šampionke. Cijela ta grupa, Labrador, Opera. Jednog dana dolazi neki kostur kod mene u dugu i kaže, i priča šta mu se dešavao, on je bio šef arhiva, taj Radenko Radojičić. Kaže, i ti ovo sve, a ovdje su ga tukli, mučili, da ga Tuđman ubacio. I kaže, ti sve ovo prenesi reč po reč, sve, kaže, ovako kako sam ti rekao, Amerikanci. Pa kaže, koji bre Amerikanci? Pa kaže, ti si šef CIA za Beograd. Ja kažem, molim, kakav šef CIA? Kaže, mi smo tebe u Zagrebu, ovo kad si bio kod Tuđmana, kod Savke, kod Tripal. Tebe su uknjižili ko šefa CIA za Beograd. Ko šefa CIA. I sad kao, kaže, nismo smeli ti ništa, ali smo računali da je to CIA. Ja kažem, kako bre CIA? Kaže, uzeo sam tvoj dosije u Zagrebu. I donosio sam sva dosija koji sam uspeo da uzmem. I u tom dosije ima ovako, kaže, jedna scena. Marić,
kao agencije, dolazi do Zagrebačkog kolodvora. Tu silazi do Zagreba, ga prati Srpska državna bezbednost. Silazi sa vlaka, voza, kreće uz Zrinjevac. I ovaj piše, tad je Vilim Munce bio ministar policije. Taj agent piše, ja čitam oni materijale. Kaže Marić, kao agencije ima kontra pratnju od 5 ljudi. I kaže, oni, ovi njegovi ljudi, su uspeli da ovu našu pratnju izbegnu i on je nestao. I piše ministru da sam ja nestao. Ja gledam one datume, gledam koliko, oni pišu koliko sati, gledam, gde sam otišao, kažem. A onda se sjeti. Na Zrinjevcu, kad se ide gore prema Jevačeva placu, postoje neki antikvarijat Tinujević, koji su otvarali u 5:30 ujutru, da bi razni ludaci poput mene, kad pođu na posao, svrate i gledaju neke knjige. A u hotelima nisu primali do 9 sati, dok se isprazne sobe. Da, da. Nisam mogu da im u hotel. Ja svratio u taj antikvarijat da gledam knjige. I on, tako su mene ovi izgubili, a ispalo je da je... Da te Cija zaštitila. Da me Cija vodila. I ja sam nešto, nije mi on hteo dostaviti taj dosije, i tek su sad ovi naši istoričari koji rade u Zagrebu otkrili moj dosije u zagrebačkoj policiji, 560 strana. Znači veći nego u Beogradu. Ma u Beogradu su sve očistili. Da. Nema tu ništa. A ovaj zagrebački sve, recimo, stotine mojih razgovora s Tuđmanom. Ja nisam to ni snimao, ni beležio, ni zaboravio. Sa tim tamo nekim teroristima, sa ovima, onima, špijunima. I sad sam naručio da mi ovaj naš institut donese to. To je fantastično za knjigu. Kao onom filmu profesionalno. Pa da, to treba objaviti. Pa ne, pa to je super. Hvala im. Jer oni to sve precizno rade. Da, bolje nego da si ti snimao. Pa bolje da sam ja snimao. Ja sam nešto snimao, nešto ni pričao ovako bez veze. Jer ja s Tuđmanom, ja kažem... Ovi u Beogradu pričaju da si ti fašista, da si dao crno-belu boju partizani. On je bio predsjednik Jugoslovenskog sportskog društva Partizan. Ma kaže, oni su bre budale. Kaka ustaška, da bi bio partizan ustaški, dao crno-belu boju. Pa kaže, ja sam želeo da bude partizan ko Juventus. Crno-belo, kaže, kakve bre ustaška, kaže, ja sam bio komunista. Da. On je meni rekao da je njegov otac bio vječnik Zamnobiha, to je kao Avno i Hrvatsko. I da su ovi križari, oni ustaški teroristi koji su ulazili u zemlju, godinama njega kao saradnika partizana ubili i njega i njegovu mačeku, pošto mu je majka umrla. Posle jedno 5-6 godina on meni kaže... Oni su bili hrvatski nacionalisti, HSS, kaže, ubila ih UDBA. A on, znači, menjao je svoju ličnu biografiju po potrebi. Po potrebi. A priče su, se svode na to da je u trenutku nervnog rastrojstva njegov otac ubio mačeku, a onda ubio sebe. Da, da, pa onda lepše zvuči da kaže da ubila ih UDBA, ili ih ubili ovi. Da, onda te UDBA, te... križari. Tuđman je uspeo da postane lider Hrvatske zato što je smanjio broj žrtava u Jasenovcu. Mm. On je meni rekao da je on to uradio po nalogu Vladimira Bakarića, tadašnjeg najmoćnijeg čovjeka Hrvatske. Jer je bio neki popis tamo negde 62. treće i videlo se da Srba ima više u Hrvatskoj nego što ih je bilo. I da ona brojka od 700.000 ne stoji. Gde su, ako su Srba, 700.000 ubili, otkud ovako. Čak se poslije i kardinal Kuharić žali američkom ambasadoru Timerman u to vreme, kaže, Srba je sve više. Tad, kad je bio raspad Jugoslavije, Kučan je ismejavao Tuđmana i kaže, ne možda, mi smo, kaže, spremni za nezavisnost. Vi niste, 30% Srba
živi u Hrvatskoj. Vi to morate sa Srbima da se dogovorite, jer je Kučanović, Milošević i Bora Jović obećali da, da ide Slovenija, ćemo s Hrvatima se obračunati. I sad Tuđman je smanjio na 60.000. I on je srušio crnu legendu o zločinima Hrvata. Jer to je bio melem za ranu. Oni su bili oglašeni kao fašistička zemlja, saradnik okupatora. I onda je on već, kad je bio šef personalne uprave u generalštabu kod Ivana Gošnjaka, već je on krenuo u nacionalista. I on je mrzeo Srbe i Hrvate. I on je, kako i Hrvate? Srbe i Crnogorce. Jer je on pričao, kaže, ovi Crnogorci nisu normalni. Kaže, oni imaju više generala iz nekog sela pored Cetinja ili neka ulica Cetinju, nego cela Hrvatska. Više ambasadora, ministara. Kaže, ne može to tako. I onda su oni pravili spiskove da i Srbi i Hrvati postanu izdajnici, a ne samo da Srbi i Crnogorci postanu izdajnici, a ne heroji, a Hrvati da budu izdajnici. I onda je on pravio spiskove za Goli otok. U dogovoru sa Ivanom Gošnjom koji je Hrvat. I meni je Koča Popović pričao, kaže, to je najveći cinkaroš u generalštabu, jer Koča je bio način generalštaba, pa je otišao u ministarstvo spoljnih poslova. Da je, kaže, on pravio, čak i Koču Popovića stavio da je on i Beovac. Jer Koča Popović nije hteo da svedoči na suđenju Sretenu Žujoviću, srpskom komunisti, koji je ceo rat zamenik vrhovnog komandanta. Zamenik Tita. On je izbrisan iz istorije. Da, da. On je čovjek koji je završio Trgovačku akademiju u Beogradu. Prošao legiju stranaca. To je čuvena porodica Ustanička Žujović. To su sve junaci iz Ustanaka i ozbiljni ljudi. I on je umeo da vodi vojsku. Kakav Tito da vodi vojsku? Šta on zna? Tamo bio desetar kada je pucao na Srbe, na cel. Čovjek koji vodio sve. I njega, pošto je on bio nezvoljan svojim položajem, on je bio tad ministar financija, on čak Titu nije davao pare. On je držao blagajnu, bio je stipsa, Tito ga je mrzeo. Ja, Tito volao život. Ovo, on, ovaj kaže, nema u blagajni, kaže, Tito će da ide u Ujedinjene nacije, on naredi da se skupe pare od prostitutki po Beogradu i s tim parama se išlo u Njujork na Ujedinjene nacije. Ali bio je štedljiv čovjek, ali završio Trgovačku akademiju, čovjek nije naivan. Njega optuže da su oni Hebrang protiv Tita i treba Koča Popović da svedoči protiv njega. Da su on i Žujević teli da ubiju Tita na Sutjesci. A njih dvojica su probili obruč na Sutjesci da ne uhvate Tita. I kaže, to je sve Tuđman napisao. To meni Koča priča. Da smo mi izdajnici, mi Srbi izdajnici. Mi smo njega, kaže, spasli na Sutjesci. I kaže, eto, mi smo hteli da ga ubijemo, jer smo probili obruč na Sutjesci. I taj Tuđman je postao glavni čovek, jer je on smanjio krivicu. Ja njemu kažem, 700.000 u Jasenovcu nisu izmislili Srbi. Da, da. Nisu izmislili nego što Hrvati to popisali. Državna komisija u Beogradu. Jeste vaša komunistička komisija za istraživanje ratnih zločina, ali to su napisali Nemci. General von Horstenau, opunomoćeni Hitlerov predstavnik u Zagrebu. Kaše, nemački ambasador. Papski nuncije. Jesu oni napisali 700.000? Nisu Srbi napisali. Ja njemu, mi se svađamo oko to. Kaže Marić, to su se ove naše ustaše falili. Nisu oni mogli ručni rad sa krampovima, sa sekirama, sa nožima da ubiju. Kaže, drugo je to ove gasne komore u Nemačkoj, gde je ta industrija smrti. Hrvati su to morali da rade sami, kaže, gde bi pobili tolke ljude. To mu je bio argument. Kad je Tuđman postao predsjednik Hrvatske, i ona inauguracija, ono sve svečano, i on se izdvaja iz mase. I tu si bio. Bio? Da, da. I on dođe kod mene, Mariću, više, sad sam postao predsjednik Hrvatske, sve sam proverio. Zapamti, u Jasenovcu je ubijeno
2402 Srbina. Ja ne mogu da verujem. On postaje predsjednik Hrvatske i meni kaže da je toliko Srba ubijeno. Ja ga gledam ovako, pa je li moguće? I posle bilo što je bilo. Ali onda kreću te ratne, 90. godine u kojima su se mnogi nisu snašli, većina je propadala, a kažu za tebe da si ti dobitnik te tranzicije 90-ih. Kako? Da si uspeo da napraviš biznis od novinarstva. Ne, to je kasnije bilo. Da si jedan, pa kako 90-ih? Nije. Profil, nije, pa... Ne, evo ga, recimo. Kaže, si zarađivao ozbiljne milione od profila. E, gledaj, 90-ih ja sam bio urednik Duke. Svaki dan mogli smo da izgubimo glavu. Imali smo plate, 5. U tom trenutku, samo da kažemo ljudima, u Dugi radi koja ekipa s tobom? Radi... Duško Jovanović, Dada Vujesinović, Mirjana Bobić, Nenad Stefanović, koji će postati veliki književnik, Ljilja Habjanović, Vesna Mališić, kogod je nešto... Znači, krem de la krem srpskog novinarstva. I oni su bili spremni da idu da izginu. Tamo idu u ratište, recimo, stavljaju im kašnjikove usta, prete im, radi Dragoslav Bokan, koji pravi neku paravojnu formaciju, Beo Orvo odlazi tamo u Bosnu. Pojavljuje se posle mjesec, dana, dva, bez naočara, kaže, prebili me moji borci. Kaže, šta je Bokane bio? Pa kaže, ja sam rekao, ne sme da se pljačka, ne sme da se ubija, treba se čitaju knjige. Ovo, pošao baš i Bozu, željam pljačke radi otimačine, radi svega. I uvate, prebiju Bokana, ali ja kažem, Bokane, moram te otpustiti. Jer ne sme novinar da bude vojni komandant. Pobiće mi sve ove novinare koji idu na front. Mi moramo biti novinari. I ja Bokana otpustim. Iako smo bili drugovi. Srđa Trifković je radio. Srđu Trifković ja dovodim iz Amerike, radio da State Department. I dolazi u Dugu, seli se ovde. Mi smo imali bedne plate. Svako od nas mogu... Ali ogroman tiraž u tom trenutku. Imali smo tiraž. Ja se sećam, čekali smo uticaj. U redu da kupimo ispred kioska da kupimo Dugu. Pa jeste, mi smo štampali, tad je bila inflacija. Mi smo morali da napravimo toliki tiraž da se proda u 2 sata i da to zamenimo za devize, jer za 2-3 sata neće vratiti ništa. Ti ljudi su se igrali sa svojim životima i možda i nehumano što sam ih ja ubedio da to rade. Jer sam bio lud kao i on. Dokle si bio? Do 94. 94. godine. Aj sad samo da ovo ne zaboravimo. Kako je Mira Marković počeo da piše za Dugu? Ispričao si, ali valja ponoviti. Napravljena je ta partija SK pokret za Jugoslaviju. Ta neka komunistička partija. To je 93. Partija. Tako? Ne, to je ranije bilo. Da, je 91. Da, posle juli. Ja vidim da je Mira Marko ima neki list tog SK pokreta koji izlazi u Zagradu, zove se Forum. I ona ima tamo neku kolumnu u tom listu i vidim da je to Šano Dušo, ali je interesantno. A već se priča o veru da ona vlada Beogradom, da ona sve određuje. Jesi ti nju znao od ranije, nisi? Ne, ja nju ne znam. Video sam je na osnivanju tog SK pokreta za Jugoslaviju. Ja nju ne poznam, ali znam da vlada. Tijanić odmah se ubacio tamo na pravi intervju s njom za Start, ne znam. Izašao jedan intervju u Ninu i mi tražimo intervju od nje. Ona kaže, ja bi volila da piše. Ja kažem, može. Kolumna, čitao sam u Forumu kako pišete, može. I ona poče to da piše. Meni je zovu iz SPS-a. Tamo bilo pametnih ljudi. Recimo Bora Jović. Sve do smrti Dade Vujesinović. On je išao svake nedelje na suđe. Tužio Dadu Vujesinović, koja u jednom tekstu napisala da je on najveća lopuža, da ne znam koliko pokrao para, ne znam šta sve nije izašlo. I ja pitan Dadu, imaš ti neki dokazao, kaže, ne znam, rekao mi, ne znam ko, Mrkonjić mi neko je rekao tamo. Kažem, šta da radimo, majku moju. Kažem Rajku Daniloviću, pa
nemamo dokaza, šta će? Pa kaže, imamo spasonosno rešenje za takve situacije. A kaže, šta je to? Kaže, Milovan Brkić. Ja kažem, kako? I ovaj, suđenje, došao Bora Jović, predsjednik države. Da, u tom trenutku predsjednik predsjedništva. Yeah. Tako? Da, da, ja, Rajko Danilović, i on dovede Milovana Brkića. U svojstvu svedoka. Svedoka. Kad je sudija vidio da je Milovan Brkić svedoka, bata se za glavu. Hvata se Bora Jović za glavu, ali po zakonu mora da ga sasluša. I kaže, jel vi imate dokaze za ovu pljačku Bora Jovića? Brkić kaže, imam dokaze Bora. Ti si pošten čovjek. Jesi pljačko, a si davao i nama. Evo meni sirotinji si davo. Kad god nešto opljačkaš, daš i meni. Ovaj sudija kaže, šta je ovo? I sve do smrti Dadeo Vesinović, Bora Jović je dobro. Trajalo to suđenje. Trajalo suđenje. Da, da. I, ali Bora i ovi ljudi, to su bili ozbiljni ljudi. Kaže Mariću, nemoj da se igraš sa ovo Mira Marković. Kaže, to je brod ludaka. Mi radimo s njima, ali ili ćeš izgubiti glavu, ili ćeš izgubiti posao. Kaže, ne znaš čega si se ti uvatio. Kaže, ti misliš da si igraš tim, da si ti najšarmantniji, da šala komika, sve ćeš ti to da završi. Ja pitam, Miro, je čita sloba... Tvoje kolumne? Ne, nego čita dugu. Kaže, ne smijem, donesem u kući. Jednom sam, kaže, donela dugu, on me gađao i kaže, nosi to đubre iz kući. Pa kažem, šta je bilo, šta sam uradio? Pa kaže, ti si preno neki francuski tekst iz Nouvelle Observatera, kako je Sloba slikovac, balkanski kasnije, i kako najviše voli da kolje kokoške na panj i da stavi kokoškinu šiju i uzme sekiru i seče glave. Kaže, nikad nije zakolo kokošku. Ja moram da koljem kokoške. Kaže, on ne ume ni kokošku da zakolje. Ja kažem, pa ne znam, Miro, ne znam šta da joj kažem. Sad ću sve da pričam. Kaže, ja kažem, lepo vam je ta tašna, Valentino, te naočali, trusardi. Ne znam šta je imala Dolče Gabbana. Ona kaže, kako ti to sve znaš? Pa kažem, vi komunisti, vi imate jedan znak, ono crvena petokraka. A mi, reakcionari, to su naše petokrake, ovi brendovi sveski, mi smo žrtve tog potrošačkog društva. I ona kaže, Mariću, jel da ja nemam debele noge? Ja kažem... Čik kaže da je drugačije. Pa kažem, pa Miro, nemate debele noge, nego ovaj Vican, kon sa tim širokougalnim aparatom... A Vican je tu. Vican je tu. Ja kažem, pa on ne zna. Ja kažem, Vican, uzmi pravi aparat, slikaj gospođu Miru. Ona je jedna dama, jedna lepotica. Ona hoće da poluti. Tek posle mnogo godina, kad sam radio profil, među vremenu ona mene smenila. Čekaj, kod tebe u Dugi je objavljena ona fotografija legendarna Sloba u trenerci Mira, je li tako? Ma ima sve. Da, da, ono što je Vica snimao. Ma ja, tako? Izvicano je za ostavštine koji mi ostavi. On je Slobu ubedio da obuče radnički mantil. Vican doneo od nekih iz Rakovića. Obukao mu to i dao mu šracige i tražio da legne pod auto da Sloba popravlja auto. Onda je Vican doneo... Čekaj, imaš te slike? Imam. Pa kada ćeš ih objaviš? Pa stavit ću moju novu knjigu. Onda ima jedna slika, Vican ga ubedi da se Sloba slika s pištolje. Sloba mu je rekao, nemoj slučajno dok sam ja živ da si objavio ovu sliku. Ali kao da će Sloboda puca na čovečanstvo. Ja imam tu sliku, ta nije slika objavljena nikad. Vican je bio neverovatan čovjek da podgovori. On je recimo, kad su bili oni komunisti na vlast, tad je bio predsjednik vlade, na primjer Slovenac Mitjarević. Ja vidim, Vican mi donese sliku, Mitja Ribičić, predsjednik vlade Jugoslavije, pere sudove. Ja kažem, Vicane,
Gde je ovo slikano? Kaže, u mojoj kuhinji. Pa kažem, ti si predsjednika vlade doveo da ti opere sudove. Pa kaže, svi vole da budu neformalni. A kako je Vican preživeo Mirine noge? Odnosno, posle toga? Pa nije, ona se tu našmela. Ali morao pravi nove slike. Tad nije bilo Photoshop. Nije, nego... Pa on je posle vodio račun, on je slikao do struka. Ali interesantan je taj bio Slobodan Milošević. Meni uvek interesuje. Čekaj, nisi njega lično, nisi nikad upoznao. U smislu... Upoznao sam ga, ali nisam neke velike... Da se družili, to pitam. Ne. Tek posle, kad je bilo ono Madonna, Marko zvao, kaže, bi moga moja reklama za Madonna da izađe u profilu. Ja kažem, moraš da platiš. Ne dam džabe. Čekaj, samo da ne preskočimo. Profil si otvorio koje godine? 94. Kasnije, kad su me istarali iz duge. To je 94. 95. Pa to. Kad je mogo da se štampa, kad su već sankcije... Došlo je Avrbov dinar, postao je... Pa već je mogo da se radi i... I štampao si profil u Italiji, prvi u Srbiji. U Veroni, ali prvi broj je išao dole do Ancone, pa preko Albanije, pa preko Makedonije, su još sankcije bile, nije mogo. Posle 96. su ukinute, sad mogo je to da se štampa. I ovaj... I sad ja tamo dođem... Iznad Madone ima neka terasa u Požarecu. A neki Ciganin je bio vlasnik Madone, Mića Madona ga zovu. Interesantan, a on imao bolju kuću nego Milošević, to je susjedna kuća bila. I njegovo je to zove, pa on dao Marku to da radi. I sad, ja sam mislio, priča mi Brana Crnčević koji je bio, koji je napustio dugu i otišao u kabinet Slobodana Miloševića. On je ceo dan bio kod Slobodana Miloševića. I zavavljao goste tamo, haos pravio, meni se Mira žala, onaj tvoj Brana Crnčević, opija mi muža, ne dolazi do ponoći, mrtav pijan se javlja, ne gleda mene, njemu je više voli Branu Crnčevića nego mene. Brana se s tim na kraju posvađao, kaže, podnosim ostavku zbog bolesti žene, kaže, ne moje žene. To nisam znao, pa, to nisam čuo. Brana... Tad njemu privodi ove ljude da vidi ko su ti ljudi u Beogradu. Slova ne zna nikom. I on mu dovede Matiju Bećković. I Matija Bećković je bio predsjednik svih Srba sveta. To je neka fantomska organizacija, onaj Mića Milošević, onaj prevaranti, oni koji su radili. O, emigranti, nešto, dijaspora, nešto. I sad kao delegacija dođe, dovede Brana Matiju. Matija pokušava da šarmira Milošević. I kaže, vi ste predsjednik samo Republike Srbije, a ja sam predsjednik svih Srba sveta. Milošević je gleda čuti. I ode Matija, odu svi Srbi sveta. I on kaže, Bran, svaki moj najgoplji član gradskog komiteta Saveza komunista Beograda je pametio tih tvojih akademika. Pa kaže, ti ljudi nisu normalni. Ali mnogi ljudi su bili fascinirani. Evo sad, prvi čovek koga je Milošević pozvao bio Duško Kovačević. I svi smo čekali njegov utisak o njemu. Duško Dramski pi, samo da kažemo ko. I dođe on u atelje 212, taj famozni bife, šteta što verovatno je bilo ozvučeno, ali trebalo bi UDBA da objavi šta je prisluškivanje. To su najpametniji razgovori, šteta što to nije ušlo u literaturu. I pita Mihić Duška Kovačića, kakav je? Kaže, Miki, šta da ti kažeš? U odnosu na njega ti si čist Hrvat. Kakav je Sloba Srbi? Tako smo mi verovali u tog Slobodana. Ja sam mišljio da je duhovit. I tad u Madoni kažem, on kaže, mi se znamo. Ja kažem... Sloba. Da. Sloba ti kaže. A ja kažem, uglavnom po zvu, gospodine Presiđe. I on je mene prostrelio, pa ja sam mislio da se nasme. Nije on baš bio cvećka. Ja se sećam, samo sam jednom u životu uživo video Slobodana Miloševića, ne računam novinarske događaje, bio je neki u Belom dvoru, neki prijem za novinar, ja mlad klinac novinar, i Lale Sekulić, ti sećaš pokojnog Laleta, Lale je bio moj zemljak iz Ivanjice i tako ja sam
ponekad me negde... Direktor Javora, Carine. Tako je, tad je bio valjda direktor Carine. I ja dolazim na taj, i Lale me upoznaje s Miloševićem i kaže, predsjedniče, ovo je Dragan Vučićević, moj zemljak, mladi novinar, ja se upoznajem sa njim, a Sloba mi ovako stisne mi ruku, pogleda mene, zagleda se i kaže, puno sam čuo vama od Dragana. Pusti ruku, okreće, leće i od Dragan Tomić bio pored njega, pokojni iz Nisa i sadašnji Jugopetrola. Odlazi, ja sad razmišljam, ono šokira, rekao mi predsjednik države da je puno čuo o meni od Dragana. Kog Dragana, nemam pojma, pitao Laleta, nahvatam Laleta u toj gužvi, pošto je on otišao sa Slobom. Je li Lale, ja te pitao, kaže, pite, kojime je Dragan, kom Draganu priča predsjednik? On kaže, koji Dragan? Pa rekao mi je to i to, a Lale nije čuo. Kaže, ma ne, pusti, to je njegova fora, svima to kaže da se zamisle šta sve on zna. Šta? Da, da, ja mislio stvarno da je ovaj... Ne, ja sam izgubio posao u... Dugi, pojavi se neka nova... E to, kako si Evo, pojavi... Dobio... Prvo Vican je pričao, kaže, ove Marićeve, ljubomene su miro na tebe, ti si popularnija od njih, one teraju njega da te izbaci. Slobodan jedan put je zvao, počne Barabu jedna telefona, ali čujem njegov glas, ne predstavlja se on. Kaže, nemoj da mi maltretira ženu. A kako? U Dugu, zove da, ureda... Kako ti maltretiraš Miru? Pa kažem, šta je bilo, kaže, budi čovjek, ja sad moram da idem na posao. Celu noć je preplakala. Zovi je, izmišljaj nešto, ne znam, nešto su ovi tvoji napisali, naslov, pod naslov, ne znam o čemu se radi. Zovi je i smiri je. Kaže, ja moram na posao. Ja zovem... Neki moj zamjenik, ja nisam ni čitao te tekstove, napisao neki naslov, pod naslov, ne znam šta je napisao, gdje je ona shvatila da je to uvredljivo. Jer Duga je bila nevjerovatan poduhvat, znači 98 strana protiv Slobodana Miloševića i dve Mirine strane. Ja sam mislio da sam genijal. Da sam ja smislio... Da si kupio oprost svih grehova time. Da to može tako. Ja pozovem i kažem Miro... vi ste talentovani, vi pišete književne tekstove, vrhunac literature je samo ironija. Nije htio ovaj moj zamjenik ništa da vam se ruga, nego je napravio neki oblik da ste vi superiorni, da ste samo ironični, levo. Ja lažem nešto, mažem, ona prihvata, ne prihvata, vriska na mene. Ali ona je meni jedina nudila neki posao. A šta ti je nudila? Pa evo, recimo, meni su prvo ponudili, Vučevi su dali neku vilu. Ponude i meni neku vilu na Dedinju, takav su kupovali. Aha. I ja nisam znao kako da ih se reši. I oni kidišu na mene. Dolazi tamo ovaj Radojica Nikšević koji će biti ubijan. On ima neku zadrugu Šumadija. Šumadija, jeste. I onaj Giovanni Di Stefano, onaj Arkanovac, onaj... To je onaj čovjek iz italijanske mafije koga su... Zvao se Toni u mafiji u Göteborgu. Kad su on i Arkan vezani skočili kroz prozor sa suđenja. To je ušlo u istoriju kriminala. Čak mi je sin Lofa Palmea, premijera, Cristian Palme, koji je radio za list Dages Nihater, dao te fotografije, kao što mi je dao onu čuvenu sliku kad Arkan sa zavežljajem para beži iz neke banke. To već da, su tamo da, imali... Kamera, da, oni su već imali sigurnosne kamere. I sedi tamo kao, evo ti ključevi od neke vile. Da li Senjak ili Denje, to je tu. Malo te ne ti poklanjaju, ili tako vilu? Poklanju. Za razliku od ovih drugih, neka osnova je postajala, pošto je osnivač te stambene zadruge Šumadija bio i Biks. Aha. Pa je možda, ali gdje meni da daju vilu, mislim. Ja kažem, pa gdje meni da date vilu, je li to normalno? Ja nisam znao kako da ih se rešim. Čak je moja tadašnja devojka morala da prihvati, ja sam je zamolio da mi učini da bude predsjednik konferencije žena Srbije, samo da ih se rešimo. Ne možeš im ništa, kao napasu se... Da nataraju da nešto uzmeš pa da budeš njihov. Pa da budeš njihov, ja sam bio novinar kod Tita kad bi mogao i kod vas. Ma kaže, ili si s nama ili si protiv nas.
Vrlo gadna vremena. A ja kažem, ja ne mogu da budem s vam, to nisam smeo da kažem. Da, da. Ali ne mogu da budem ako sam sve protiv njih. Iako igram tu igru s njom, protiv nje, protiv njega. I ona, hoćeš ministar policije, ministar unutrašnje. Stvarno? Hoćeš spoljne posle, hoćeš ovo. Meni nikad nikog nikakav posao, osim nje nije nudio. Pa ja kažem, fala, pa još bi duga, ovaj, onaj, lažem, nešto. Sve to išlo nekako, jer jure, ono, Arkanovci, jure, dođu neki, mi objavimo jednom broju ispovest Gorana Vukovića, vratio se posle 7 godina robije iz Nemačke, intervju, zašto sam ubio Ljubu Zemunu. To je suva ekskluziva u tom trenutku. On se vratio iz zatvora da, ovde daje iskaz. I posle 2-3 dana dolaze ova braća Šoškići koji su radili, bili u klanu Ljubinom i kaže, hoćemo da dižemo u vazduh zgradu Bigza. Da zapalimo dugo. Da zapalimo ovo, ono. Ja kažem, ajde, vi Šoškići, trebao je da čuvate Ljubu Zemunca, kad ste bili na onom stepenu. Čekaj, to se dešava u tvojoj kancelariji u Dugi. Ja, kaže, dobar. Ovaj obukao neki mantil, kožni, vidim da su dva pištolja kota. Kažem, ajde da se dogovorimo. Što ga, bre, niste čuvali na tom stepeništu ispred suda, kad je Goran pucao? Vas dvojica se stavili pored njega. Dara. Pa oni počeli, kaže, ali imamo rešenje. I oni nas voze tamo na Zvezdaru, kod majke Ljube Zemlje. Koga voze? Tebe i? Išli smo, da. I dobro. Ovaj, tamo Ljubina majka Rosa, on je živeo na Zvezdari, a on je bio Zemunac tamo u ovom domu Vasa Stajić, u popravnom domu, pa družio se sa... Otuda Zemunac. Da, ali on je... U stvari je bio Zvezdarac, to ljudi slabo znaju. On je sa Zvezdar. I njegova majka bila na Golom otoku. Tu je njegova sestra, tu je i Sreto Ražnatović, njegov zet, i tako neka atmosfera, ali kad smo izašli iz Metropola da krenemo, taj Šoškić, Momir, legne ispod Mercedesa. Snijeg, šta je? Kako da vidimo da li je neka mina, bomba. Tamo on skine onaj mantil, ono dva kolta, ovako, i on šeta. Dobro, ne tu, nekako se to završi. Znači, onda, pa oni Arkanovci, pa ovo pismo čitavaca. Evo, video sam ovoga što me udario pre neki dan. Čeče, polako. Moramo da ispričamo to ljudima, to ja znam, ali ljudi ne znaju. Dakle, moramo dođemo do toga koji te udario, tako? Da, to je neki Zoran Pjanić, Arkanov, ja sedeo u Mažestiku. Tebe je Arkan osudio na smrt. To je kasnije bilo. Aha, to je bilo pre. Ovo je, meni prilazi neki čovjek, ja sedim s ministrom policije, ministrom spoljnih poslova tada, i neki čovjek mi prilazi... Gde? U Mažestiku, sedim ja u Mažestiku. Sa ministrom spoljnih poslova? Jes. I ovaj, kaže, mi smo se letos upoznali u Budvi, ja kažem, vjerojatno si me s nekim zamenio. U onom času kad ja sedam u stolicu, meni se gubi svest i posle nekoliko sekundi ja vidim, ruke su mi pune krvi. A Mažestik prazan. Nema nikoga. Tu su bili i neki šefovi DBA i neki ovi, oni, ja koje znam te ljudi. Nikog nema. Prilazi mi konobar i kaže, moji vas napustite lokal. Vi ste nam isprljali lokal. Ono, krv se sliva i na fotelju i na pod. A gde je ministar? Nema ministra, nema nikog. Sam si. Ja sam stojim. I ja znam da sam kao student dolazio tu da ima studentska zubarska poliklinika pored Mažestika. Ja se penjem da mi zaustave krv. Dobro. I oni meni zaustave krv, ja pešice preko Trga Republike odem u Dom zdravlja Stari grad dole u Siminoj ulici. I oni mene tamo stavljaju i ušivaju mi ovu. A taj te što ti je prišao, on te udario pištoljem? Da li pištoljem, da li bokserom, nečim me udario s leđa, ja nisam primetio. A što? Ne, ja ne znam. I
dođe policijska patrola, dvojica policajaca, a meni ušivaju. I kaže, na koga sumnjate? Ja kažem, Željko Ražnatović, Arkan njegovi, imam pretnje njegove. Čekaj, samo koja je to godina, to nismo rekli? To je godina kraj 93. Aha, dobro. I u tom času, kad su oni čuli Željko, oni pobegnu policajaca. Mene prebace urgentni centar, mi snimaju mozak, da li šta mi se desilo, šta mi je... Da li si poludio pa pobiljiš? I ovaj... Ja, oni me ušiva, ja i dalje nastavljam da radim dugu, dajem naslovnu stranu, sve normalno radim, iako sam unesrećen, evo, gde su ovi se u dugi prave ludi. Ja dajem Sidney Crawford, kao što je običaj, jer Sidney Crawford je jedne godine bila 19 puta na naslovnoj strani, jer ona se meni jako sviđala. Da, ti si, ljudi se ne sećaju, neki. To je bila najljepša žena. Na naslovnoj strani duge si uvijek imao lepotisu. Jest, i uglavnom, okolo političke daje. Uglavnom je bila Sidney Crawford, najljepša žena sveta, i Claudia Schiffer, te dve maneken. Ja sam dobitnik ordena Sidney Crawford. Ljudi ne znaju šta je to. Ja sam bio u Italiji kad sam štampao profil, ona se pojavila na televiziji i pitaju je ko je bio na više naslovnih strana, Claudia Schiffer ili ona. Ona kaže, ja sam bila na 450, a ova Claudia Schiffer na 350. I kaže, ko vas najviše voli? Kaže, ima neki list duga u Beogradu, taj urednik me najviše voli, on me 19 puta u jednoj godini... Jesi ovo izmislio ili stvarno, Marić? Ja, a ako se izmisli, odlično zvuči. Ja, kad sam došao ovdje, ja to pričam. Dobro. Ljudi meni ne veruju, misle da je to karikatura, kozerija. Srećo, posle mjesec dana pojavi se u okviru onog časopisa Foto, jedno specijalno izdanje koje je izlazilo povremeno, Top Model, gde je neka od tih čuvenih manekih uređivala taj broj i ona svoje najbolje fotografije, naslovne strane, ona sve to određa. Ona sama bira. Sama bira. I u tom broju koju uredila Sidney Crawford ima 10 njenih najomiljenijih fotografija i to je 9 Vogova i jedna Duga. Stvarno? A ja sam preko njene kupaće kostima nekog plavog koji je stajao fantastično, napisao kad počinje rat. I tako da sam imao dokaz da je to istina. Da, da. Nije to nikakva izmišljate. Međutim... Čekaj, se vratim... Ne izlazi taj broj Duge sa Sidney Crawford. Nego na naslovnoj strani Duge je Željko Ražnatović, Arkan. A piše da sam ja urednik. Posle napada na mene. A ko je to promenio? Dakle, sve bile manekenke, lepotice i onda Arkan odjednom. I to sećam se u onoj uniformi, je li tako? Jeste, Arkan na naslovnoj strani. Neki od mojih prijatelja su uzeli pare od Arkana da Duga štampa njemu plakate za stranku Srpskog jedinstva. Da, to su oni izbori 93. Jeste. I ja, urednik, Željko Ražnatović, Arkan na naslovu. Kako su mogli naslovu da naprave bez tebe? Pa i od mojih leđa ima. Zašto ne? Ja sam uglavnom bio kući tad, oporavljao sam se od ove povrede. Ja sam vidio da tu meni više mesta nema. Pogotovo tad se pojavi neka novinarka iz Vanity Fair. To je najbolji magazin na svetu. Izlazi između dva rata, gospodski, veliki pisci pisali, Hemingway, Faulkner, Steinbeck, svi najveći na svetu su pisali. I to je obnovljeno 1983. godine. Ja sve brojeve tog Vanity Faira imam, sve ukoričeno, jer to je moja biblija. I dođe ta novinar koji kaže, ja sam bila neki pisac, nešto... sad sam reporter i ja bi htjela da razgovaram sa Slobodanom Miloševićem, Arkanom, Stefanom, sva ta mafija. Kako da te ja povežem? Nekako je pošaljemo kod Mire, Mire odvede kod Slobodana. Ona dođe preko Di Stefana do Arkana i to, pojavi se tekst. Kako su Miloševićeve uši, kako je klempav, kako je ovakav, kako je onakav, kako je ovo mafijaška zemlja. Užas jedan. Ja tek onda shvatim. Da on, pogledam one stare Vanity Faira. Ona je intervjuisala i Fidela Castra. Sve diktatore sveta. Ona kaže, pisala sam
neke romane. Tek posle ja u nekoj antikvarnici kupim neki njen roman, vidim da je dobila dve Pulitzerove nagrade. A ona ovo apa drapa, ko bi rekao, ne bi orah iz ruke useo. I to kad je izašlo, onda si ti bio kriv. Pa ne, da, odako je njoj to su. Pa nisam ja vodio Gospodara nego Mir. Ispao da smo mi to pisali, svi. Aha. Ovaj napad Arkana. Ja vidim da je dozvoljen lov na mene. I ja se sklanjam. I Vučeva je veliki čovjek. On meni kaže... Tu si ostao bez posla. Ma ja sam tu još u dugi, ali nisam digao ruke, nisam ni glavno, ništa. Ne da... Vučeva kaže u opasnosti si. Bježi, prijatelj. Idi kao nešto snimaš. Zavere protiv Srba. Pariz, Rim, tamo. Idi, kud hoćeš. Nađi, daći ti neko pare. I kao fo radiš nešto, skloni se da te ne ubije. I mi putujemo po svetu. Ono. Hajdi, haj. Da prođe gužva. Tek posle, kad se već ruše sankcija, pokrećem profil. I prvi čovjek koji mi pomogao da mi prva dva, tri broja, to je Bog. Ti si profil pravio po uzoru na Venice. Pa da, to je ta kopija to. I da budu, ja sam stavio prvi posleratni srpski magazin, najčitaniji list u srpskim zatvorima, izmišljam ja priče, ovo. To je bilo najtiražnije sve, to je bila fabrika para jedno vreme. Nađem ja u Italiji da mi štampaju 4 puta jeftine nego u Beogradu. Drugo, da oni, pošto Italija bila mnogo ozbiljna zemlja nego razvaljena Srbija, nađem neku malu štampariju, 20 ljudi radi Europlaning u Veroni, oni dignu kredit za mene i da ja njima platim posle 4 meseca kad naplatim reklame, kad naplatim prodaju i onda to funkcioniše. Meni Bogulju pomogao oko prva dva broja, od trećeg sam mu vratio pare. Nije, jer je to bilo smišljeno fenomen, ja sam imao 100 reklama, tad se Željko Mitrović pojavljuje, ja sam uzimao sve pare od printa, on je uzimao sve pare od televizije. Tako je. Da. On je krenuo septembra 94. Da, jer tad Vučeva ima problem na RTS-u, Milošević zabranio se emituje muzike dok ljudi ginu. I treba se emituje negde muzika. Mm. I tako se pojavljuje Pink, gde je bila muzika. Tako a nije državna televizija dok narod gine. Tako je. I on napravi imperiju. I muzika i filmovi i sve. Sve, pustite. Da. Znaš, to je tako bilo. I, i onda krenem u taj posao, krenem. Ja sam smislio o sebi život i snova. Znači, 3 nedelje sam u Beogradu. A nedelju sam u Veroni, u Milanu. Kontroliče šatro štampa. Veneći, putujem Rimu. Život i snova. Posao ide dobro, kupujemo stanove, kupujemo sve. Znači ja ništa, nisam... Priča, išla je legenda po Beogradu, kaže Marić od jednog broja profila kupi jedan stan. Pa nije, dva su kupljena. Da, bio si ti u tom stanu. Da. Ja ništa, nešto posle ovih godina nisam kupovao, bio si u tom stanu, tad nije niko u Beogradu imao takav stan. Kusturica dođe, možda je veret, ko u Parizu. Da, da. Nažalost, to je sad magacin. Magacin za knjige tvoje. Magacin za knjige, za slike, za sve. Vesna to pošalje kućne, pa onda slikaju to da bi mi se Srbija smijala na društvenim mrežama. Moram da kažem, ljudi, jednom sam bio kod tebe u tom stanu i sad stan je ogroman, koliko ima? 300, 500, koliko zna? Pa, 250. Mnogo kvadrata, ima nepregledani stan, ali u tom tolikom stanu ti nemaš gde da sedneš. Zato, je li tako, Mariću? Svuda su knjige. Ne, i onda, bio kad to bio fu. Kad ima gde da se sedne. Ne, ne. Imaju. Ali si i tada si morao da pobjeriš sa fotelje knjige, da, sedi Vučko ovde. Je li tako bilo? Nije, morao, tad je bilo sve fu. Ali posle je to predstavljeno u skladište i Vesna to... Ti dan danas, evo jutro si došao kod nas ovde u Informer i donosi neku kesu sa 5 knjiga unutra. Ali ne smijem da nosim kući kod Vesne, nego nosim u taj stan. Da, ali, koliko imaš knjige, si brojao nekad? Pa možda ima jedno 50.000 knjiga. 50.000 knjiga? Da, ja sam sad, pošto Vedrana to ne interesuje, da ne baca u kontener, ja sam potpisao ugovor sa Muzejom grada Beograda, ja ću sve to da poklonim. To su knjige
iz 15. veka, iz 16. knjige koje nikad niko nema. Drugo, kupljene su sve knjige koje se bave raspadom Jugoslavije. Ovo 90. godina niko nije napravio takvu biblioteku na svim jezicima sveta. To recimo ima 5-6 hiljaka, samo time se bavi. Pa onda srpska istorija, pa istorija umetnosti, pa moda, pa šta mene sve zanima. Tako da, ja to sad pokloniti muzeju grada Beograda, već je određen prostor, tako da ćemo možda Vesna i ja da se selimo iz njenog stana u taj koji će ona ponovno. Prelepi stan. E, samo da se vratimo, samo da se vratimo na, na ovaj profil, na, te, na to prva polovina 90-ih, je li tako? To je išlo tamo do 2005-2006. Dobro, dobro. A kad, sam... kad te Arkan osudio na smrt, zbog profila? Zbog profila, ja sam objavio sve te slike, kako pljačka banke, kako ovo, kako ono. Ti si u stvari rasturio mit o njemu u tom trenutku. Ne. Mi smo tad, do sad, do tada se pričalo, u profilu se definitivno saznalo čime ne, ja sam obavio na zapadu. Ja sam imao tačne, gde je šta radio, gde bio u zatvoru, kako. Ovaj, ja sam to sve objavio i Arkan se zakleo pred strojem Tigrova da će me ubiti. I onda me zvao telefonom i kao imaš još 6... On te zvao te iz Erduta, je li tako? Ne, možda je u Beogradu. To sam našao na internetu, te zvao iz Erduta, iz Bazanje. Možda je možda iz ove kuće porezvedeno tamo. I kaže, imaš još... Koliko ti je dao? 3 meseca? 6 meseca života i onda ću te ubiti, daću najveću čitulju u policiji, održat ću ti... To ti kaže telefonu? Jest. I onda broji svakog prvog. Imaš još 5 meseci života. Je to bilo ozbiljno ili šala? Ozbiljno, ozbiljno. I sad sedimo u klubu književnika. Čekaj, si to nekom pokušao da prijaviš, majok tad? Kome, ko? Brana Crnčević, kod Miloševića, Kalajić, ovi. Oni kažu ti si mrtav čovjek, ne može Bog da te sačuva. Posle je Jovica Stanišić, posle 5. oktobra, kada je dolazio, znači, kaže, on mi je spas. Ali... Ja sam te spasio, ali da. Uvek te ovo posle. Uvek to, znaš šta. Ali... U toku te ucene... U tom času ja nemam ko da mi pomoći. U toku te ucene, od tog odbrojavanja tvog života, još 6 meseci, još 5, nemam pet, nikog četiri, da mi pomoći. Ti srećaš Arkana u klubu književnika. Pojavim se Arkan i Ceca. Koliko ti je bilo ostalo života tada? Ja ustajem. Svi će, Bera zna da ćemo ubiti. Svi znaju za to. Ja ustajem i kažem, ovo evo stigao moj ubica, ali imam još 3 meseca života. Kažeš pred svima naglas da pred svi čuva. Pred kafanu. Dobro. Arkan ostavlja Cecu u bundi na sred kafan. Seda za neki sto. I vata se za glavu. Šta da ti radi? Cela Srbija drhti predavno, a ti mi se u lice smeješ. Pa ja ga najbolje se pomirim. Kaže, sutra u isto vreme na isto mesto. I ja smislio da ga ispitam. Sva njegova ubistva, ovo za državnu bezbednost, pljačke, sve naučim na pamet. Kažem, kako si ti... I znači dolaziš sutra stvarno i on u isto vreme u klubu... I Ceca i sve. Dobro. I kažem, Arkane, kako si u Štugartu ubio Jusufa Gervalu i njegovog brata i Kadri Zeku? Jusuf Gervala je otac sadašnje ministarke spoljnih poslova Kosova, koja kidiše na Srba. Tužila Ivicu Dačića da je malo i sloba, da je zločinac, da je... On je odrasla uz mržnji prema Srbima. Zbog ubistva njenog oca, strica. Ti ljudi su organizovali prve marksističko-lenjiniške grupe terorističke po zapadu. Jarkan je čekao i 3 dana. Bilo je hladno, on je jeo neke... paštete, mesne narezke. I pošto je bilo hladno, on je imao na glavi onu pletenu kapu, crnu. I te pletene kape će nositi tigrovi njegovi posle u ratovima. I on će izvršiti to. Ja kažem, i ti ga pitaš kako si ubio, šta kaže? Kaže, mali ću pričaš bez veze. Ceo svet sam obišao. Nikad nisam bio što. Ja ovo, ono... Pitam. Sve što pitaš, on demantuje. Kaže, nisam on. Ceca, ja pijemo konjak, on pije mleko. Nikad, niti je nam dao kafu pio. Mleko samo. Ja kažem ovo, Ceca, više ne može da sluša. Kaže, Arkane, priznaj da si kriminalac. Kaže, ja sam
se kao devojčica zaljubio Al Pacina, ja sam mislio da ti srpski Al Pacino i zato sam se za tebe udala. To se nekako rešava. U tom času sa susednog... Čekaj, jel ti on kaže pomilovan si ili ti kaže razmislit ću? Ništa, ništa. Evo tako, idemo. Tako se raste. I u tom času sa susednog stola ustaje Suzan Manuel. Ona je bila PR Umprofora prvog, ono što su došli. I ide i grli se i ljubi se s Arkanom. A ovamo u izveštajima piše... U izveštajima piše da je Srbija divljačka zemlja gde najpoznatiji novinari sede večeraju sa najvećim ratnim kriminalcom. A ona se ljubi s njim? Ona se ljubi s njim. I ona napiše to izveštaj Kofi Annan. Tad je bio generalni sekretar. Ja čujem za taj izveštaj. Ja pišem pismo Kofi Annan. Ja sam sedeo s njim da spasem život. A vaša predstavnica se ljubila ničim izazvane i strasti prema razbojnicima. Ja znam da diplomate vole razbojnike. Da. Tako se to reši. Ja sam već se šalio. Ja se ne znam, nisam toliko bojao. Ja sam rekao Arkanu, ajde bre Arkane, ti najjači Srbin, ja najpametniji, da izvršimo državni udar, da likvidiramo ovog Slobodana. On poludi na meni. Ali ja sam dao za neke... Ali nekako, je li imaš utisak? Čekaj, evo recimo, ja dam intervju za neke novine, kažem, ja sad napadam Arkana kad ga cela Srbija slavi. A kad mu bude teško, ja ću ga jedini braniti. Pojavi se Richard Holbrook i traži uoči Daytona izručenje Arkana. Da, to su zaboravili ljudi. Istovremeno, Christian Amanpour pravi specijalni izveštaj, film u Arkanu, zlikovac, ovo, ono, i to se pojavi na CNN. I Arkan mene okreće telefon. Kaže, rekao si da ćeš me braniti kad mi bude najteže. Došlo je vreme, držim sutra konferenciju za štampu u Međunarodnom pres centru i ti ćeš sedeti pored mene zajedno sa Giovanni Di Stefano. I? I ja dođem. Ja sam Arkana branio. I što sam zaboravio? Poslije toga je nastala ona fotografija. Neki objavljuju da smo Arkan ja zagrljen. Ali to je život. Ljudi ne razumeju. Tu se svašta. Tako je. To je sve nešto između života i smrti. Ali meni to uvek uzbuđiva. I zato ovi smiješni ljudi koji, evo, ne znam šta, lupetaju. Čak objavljena ona serija o meni, Junaci doba zlog. Gde su promašili mnogo, mnogo toga. Gledao sam. Dobro, nešto su... A oni ne razumeju. Oni misle da je meni to neko dao. Da je meni to odredio neko. Da ja obiđem ceo sve. Da idem i u CIA, idem i u KGB. Da idem i u mafiju. Da idem... ne znam, s teroristima. I ustašku, i četničku, i svaku drugu emigraciju. Oni misle da je to, ne znam šta. Treba imati ih herca, neki imaju oni te hrabrosti. Znači, oni na svojim neuspelim, promašenim životima. Oni mogu samo da mrze bolje od sebe. Ja sam obožavao ljude kao što je Predrag Milović. Najveći naš novinar, koji interesuje i Čačila, i Hitler. Ja kažem, on je najveći kompliment koji sam dobio, on kaže, sine, ti si jedini predatni novinar u ovoj komunističkoj Jugoslaviji. Ja kažem, Predraže, koji ti je najdraži intervju? Da li s Hitlerom, da li s Mussolinijem? Ma kaže, to su gluposti. Najdraži mi je intervju sa Jovom Čarukom. Da, oni intervjuju su Jovu Čaruku. Ja sam otišao u ćeliju pre nego što su ga obesili. Da. Ja pre izvršenja smrtne kazne. Pre genijalno. Takvi novinari više ne postoje. Jova Čaruga se brije. I kaže, moram biti zgodan. Sve te moje žene će doći na moje smaknuće. Kaže, mora da me ovakvog zapamti. I to Predrag piše. To je fantastično. Tako je. Kao što ljudi ne razumeju šta su ti velike ljude. Pre, moj veliki učitelj, Vladimir Dedijer. Nije on meni nikakve dokumente dao Titu i ovo za decu komunizma. On je mene upoznao tek kad sam napisao. To sam pročitao kad sam ovo malo googlao pre nego što smo seli ovde. Kaže, deca komunizma to nije napisao Marić, nego su to napisale službe, pa dali Mariću da on potpiše. Ne, čak onaj... I pominju baš Dedijera. Dedijer je napisao tekst za Politiku, kaže, mogu
mirno da sklopim oči, rodio se moj naslednik. Knjigu sam napisao i tek onda sam upozadetio. Momčilo Selić, koji je bio disident, bio u zatvoru, ali on sin komunističkog generala, konzula, čovjeka koji je ubio ustaše po Americi, posle zatvora u Mitrovicu otišao u Ameriku i tražio da ga izdržavaju oni četnici koje je prethodno ubio ovaj. Njegov otac. Tako je, otac i on je mislio da osim UDBA ne postoji ništa. I on je dao izjavu, kaže, Marić nije napisao tu knjigu, nego neki institut UDBA i našli nekog dečaka pa ga slikali za to. Ja sam bio na Stanfordu u Hoover institutu i ja nađem tu priču zbog koja on otišao u zatvor. Časovnik se zove, o Titu, o ne znam čemu. I ja dođem, iako je bila zabranjena sudski. Po zakonu, ako je nešto sudski zabranjeno, odmah se automatski zabranjuje list koji to objavi. Recimo, oni su mogli da zabrane dugu zbog toga. Međutim, on, pošto je udbaški sin, čovjek koji je oženio rođenu sestru Mire Marković, on misli da je to tajna poruka i on dođe kod mene u dugu i kaže kad počinjem da radim, kad dobijam stan. Ja kažem, kakav stan, kakav duga. Jer on misli, to je signal UDBA da se vrati iz Amerike i ja sad mu dajem stan, posao, pare. Da, to su teorije zavere. Ljudi žive u teorijama zavere. I sad, ljudi ne razumiju šta znači pravi macan. To su bili pravi ljudi. Recimo, Dedija. On, mladi novinar politike. On odlazi prerušen u Ribara. Na Rab. Tamo se go kupa engleski kralj Edvard VIII i ova gospođa Simpson. Ljubav Stoveća, on abdicirao, našao raspuštenicu i oni su negdje na Rab. Tedijer na perfektom engleskom mu se obraća. Pa kažu, kako vi znate engleski? Pa kažu, svaki ribar zna engleski. I on napiše seriju tekstova. To prenosi ceo svet tamo negde 30. godina. On više, Dedijer, ne zna šta će da piše i sad kao Edvard VIII, kao kreator svjetske mode. Edvard VIII je ušao u istoriju kao čovjek koji je smislio kako se zakočava sako. Da se zakočava prvo samo dugme, da. Prvo dugme, a da se ovo dole otkoča. Sve ovo što je postala moda je Edvard VIII zgodan čovjek. Nije on stradao zbog Ljubavi Stoveća, nego što je voleo Hitlera, pa je to bilo sumnjivo. Inače, Dedijer ode posle 45. na osnivanje Ujedinjenih nacija u San Francisco i svrati u Hollywood. Upozna Chaplina, upozna Orsona Velsa, sve te ljude i on njih napali da je Tito novi revolucionar, da je on pravi tip. Ja sam tvrdio da partizani nisu ni postajali, da to izmislio vlada Dedijer. On je umiro od smeha kad sam ja to govorio. Kažem, bre, kakve ofanzive, kaže, to je sve bila neka bežanija i to je vlada izmislio. On je umiro od smeha kad ja to izmislio. Dedijer je čovjek koji je stvorio taj mit o Titu. Posle 48. on je bio svetski tip i on je napisao to, Tito govori za Life magazine. Objavili su ga na naslovnoj strani i napisao. Kažu da je Dedijer bio prvi PR, prvi komunistički PR. Najveći PR, on je stvorio od njega. S druge strane, njegov brat rođeni, Stevo, oni su bili, imali su još jednog brata i sestre, oni su bili sinovi Jefte Dedijera, našeg najvećeg geografa, koji je bio čobanče tamo iz Hercegovine, koga je uzeo Jovan Cvić da mu vodi konja kad je vršio ta istraživanja i postao njegov naslednik, geograf. I on je umro za vrijeme Prvog svjetskog rata, napisao tu čuvenu knjigu Hercegovina i praktično pojam Velika Srbija je njegov. I pošto je on umro, njihova majka, Dedijer mi je ostavio njene memoare. Izgleda da ona bila ljubavnica kralja Aleksandra. I, recimo, Steva bio stari i samo kralj Aleksandar je tražio od Milice da pošalje onu knjigu Jefte Dedijera Hercegovina. I kaže, Steva, ja odnesem u dvor i dam kralju, a vjerojatno je, kaže, mamino pismo bilo
u toj knjizi. Ja sam uvek, kaže, nosio tu istu knjigu. I posle je kralj dao stipendije braći Dedije. Vlada Dedije išao u Englesku, Steva otišao u Ameriku, tamo na Princetonu završio nuklearnu fiziku kod Einsteina. Posle rata je bio, u ratu je bio teohranitelj Maxwella Taylora, tog najveći američki general iz iskrcavanja u Normandiji. I pošto su partizani bili na Visu, pozove oni Stevu da dođe. Steva dođe tu, bavi se novinarstvom u početku. I on kaže, Titu, kaže, nemoj, kaže da nosiš ove uniforme. Ovi u Americi smatraju da si ti Gering, kaže, tako je Gering nosio ta odlikovanja, te maršalske uniforme. Jer to niko nije smeo da kaže, Titu, osim Steve Dedijer. I Steva Dedijer dobije mesto direktora Vinče da pravi Titu atomsku bombu. I on je pravi atomsku bombu. Sve do odustanka, to sam čitao. I posle se odustalo, posle te eksplozije u nuklearnom reaktoru, jer Tito u jednom času izgubio poverenje u Pavla Savića, koga je on upoznao u Parizu. Čak postoji jedan izveštaj kominterni koji Tito šalje iz Pariza. Kažu, ovde ima jedan naučnik, kaže, naš, koji sa Irenom Jolio Kiri radi na projektu iz nuklearne fizike i on je najveći kandidat da dobije Nobelovu nagradu. Obećao mi je da će polovinu Nobelove nagrade dati partije. Ceo rat je proveo kao šifrant Titovu u ratu. Nije uspio onda napraviti atomsku bombu. Trebao je Steva. Posle te eksplozije ništa od tog posla nije bilo. I Steva ljut napušta tu Jugoslaviju, odlazi kod Nilsa Bohra, onda ženi se nekom Šveđankom i u Lundu osniva jedinu katedru za špionažu na svetu. I on je tu okupljao i agente CIA, direktore CIA, KGB-a, svih službi. I oni su kao na nekom bazaru dolazili, menjali informacije, ručali, ko zna šta je tu sve bilo. I kad sam ja išao u Ameriku prvi put na stipendiju, dva brata Dedijera, koji ne govore, koji ja nikad nisam mogao da pomirim. Jedan mi daje neke adrese, drugi mi daje druge adrese. Kaže meni Vlada Dedijer, kaže, sine, kad budeš na Harvardu, tamo je skupo, kaže, nemoj da trošiš pare, jedan moj drug iz Raselovog suda je profesor u Bostonu, pa ti idi kod njega spave. Ja mislio to neki vladin levičar, to nešto. Ali taj čovjek mene zove, dođite kad spavate kod mene, vi besplatno ste kod mene. Taj čovjek je Noam Chomsky, najpametniji čovjek na svijetu. Spavao si kod Noama Chomskog? Ne, nego to je moja najveća bruka u životu. Ja sam znao, jer je objavljena u biblioteci Sazvežde njegova knjiga iz lingvistike. On je lingvista. Čovjek koji je govorio 12 jezika. Ali ja nisam znao ko je on. Te kasnije, kad sam ja bio u Njujorku u toj antikvarnici Strand, ja sam video sve knjige koje je on napisao. Kritika rata u Vijetnamu, državnih udara u Latinskoj Americi. Ja tek tad saznajem. Kod koga si bio pozvan? Ja sam, čovjek me zove. Ali ja tad sam opsednut mržnjom prema komunistima. Tamo po Harvardu, Stanfordu, jurim ove koji su pisali užasne knjige o komunističkim zločinima. Tamo na Stanford odlazim ja kod Roberta Conquesta, koji je napisao knjigu Čemerna žetva, onim pokoljima u Ukrajini. Ja kažem, vi ste pisali, da li je ubio više Rusa, Stalin ili Hitler. On me gleda. Kaže, mladiću, ja sam to radio za hleb, to je hladni rat. Inače, ja sam najveći engleski pesnik. Ja se odričem svi ti knjiga koje ste vi čitali i donese iz police ovu Britaniku. Tamo piše Robert Conquest, najveći engleski pesnik. Ali on je to morao da radi da bi preživio. Da, da, da bi živi. Jer on samo ne može. Ja odlazim tamo, Edward Teller, čovjek koji je napravio hidrogensku bombu. Njemu Steva napisao, kaže, evo, dečko neki interesantan pisao protiv komunista. On kaže,
Kakva knjiga protiv komunista? Ja jedin imam rešenje za komuniste. Hidrogenska bomba. Baciti bombu na njih. I od tih vladinih priča, mene to nije zanimalo. Znam kad nisam odšao kod Noma Čomskog. To je bruka i sramota i više nikad nisam smio da mu se javim. Jer nisam otišao kod nje. Ja, odušaljen u Vašingtonu, Steva napisao, svi direktori čije, pod Nixonom, pod Johnsonom, pod Carterom. I sad oni mene zovu, oni svakom poslu neko pisamce, neki dečko. Najavio te. Napisao neku knjigu, bilo bi to interesantno. Odlazim ja kod Williama Colbya, direktora CIA pod... Čekaj, to se dešava koji godina? 89. možda. Dobro si ti proživio. I ja odem tamo kod Williama Colbya. On je bio čovjek koji je od neorealizma stvorio Dolce Vita u Italiji. On je bio 20 godina je vodio tu denacifikaciju, defašizaciju Italije, stvorio modernu italijansku državu. Posle toga je bio ambasador u Vijetnamu, šef CIA pod Nixonom i pod Fordom. On mi kaže, imam ja advokatsku kancelariju Bila Donovana koju vodim. A Bill Donovan je osnivač CIA. Zvali su ga Divlji Bill, koji je dolazio ovde u predvečerje rata u Beograd. A onda su mu ovi naši ruski agenti ukrali tašnu. I ja mislio kancelarija, to neka ovako. Zgrada kao Beograđanka. I tu su slike Billa Donovana, tih akcija CIA po svetu i tako. Ja kažem, pa ova kancelarija, ma nije to kancelarija, kaže, cijela zgrada je kancelarija. On kao penzioner vodi sve to. I onda on meni priča, šta radite vi? Ja kažem, ovo je užasno, već su počeli šverc cigara. Ma kaže, to je super šverc cigara. Kaže, ja sam na švercu cigara i droge napravio Italiju. Kaže, samo vi radite, ako radite Lucky Strike, vi ćete daleko dogurati. Evo, kaže, mi smo Titu 48. dali, pošto ja vodio Italiju, da švercuje cigare i drogu. I cijela ta Jugoslavija se izdržavala od tog šverca. I tek smo mi to saznali da se radi kad je Neđo Bošković šef KOS-a dao da radi to njegov zet Vanja Boka. To je vojska radila, najveća tajna. Čak i oni mučenici na Golom otoku kad su priznali, kad su revidirali, oni su njih dali da pakuju cigare. Znači, čak biće... i onaj mučenik koji je uhapšen sa 5 tona Šarićeve droge, Anastasio Martinčić. Meni su takav čovjek uhapšen tamo. Kome takav čovjek sjaji? Samo meni. I kaže, priča mi svoju biografiju. On je bio šef lučke kapetanije za te poslove u Puli. Završio pravni fakultet i vojnu akademiju. I on je to radio dok je Jugoslavija postala prema Italiji. Od toga se izdržavala ta Jugoslavija. Znači, filmovi nisu samo filmovi, ima tu puno istine. Pa to je to. Pa evo sad i u Sloveniji. U Sloveniji su otkriveni sad ti dokumenti, znači nije to pričan ti priča. Ja mislim, Mariću, da je najbolji deo dok čovjek priča s tobom ili te sluša, je to što nikad ne zna šta je tu sve, šta su to sve činjenice, šta je pa malo fikcije. Ti si tako izgradio si taj jedan imidž, ono, slušamo te kao film. Malo karikiram, znaš, ali to su strašne stvari. Nego, kaži ti meni, rekao si malo čas, nema više takvih ljudi, takvih... Pa ne, recu, mi smo zavideli takvih novinarima koji su... A u tvojoj generaciji, šta ti misli, jel bi ti za sebe rekao da si u tvojoj generaciji ili u toj... Pa nisam ja bio politički podlogom, ja sam radio... Među najboljima. Na što te pitam? Sećaš se pokojnog Tijanića, njemu je bilo najvažnije da mu svi priznaju da je on najbolji. Jel pa ti... ja sam rekao Tijaniću da je on najveći srpski novinar, ali na stočnoj vaki. Prestali smo da govorimo... A što ste vas dvojica bili osvađi? Mi smo bili nekad najbolji prijatelji. Pa znam. Ali Tijanić je volao da gazi one koji su slabiji. A ja sam uživo da ga ismejavam. I kad je bilo ono gašenje Begade, on je tu čovjek stvorio to. I on nas drži tu, pravi se ovu, neće da pomogne ništa. U kabinetu Koštunice vodi akciju protiv Bogoljuba koji mu je dao silne pare. Meni nije, njemu je dao. Ali ne žalim se, ne interesujem. Imao sam koliko mi treba. I sad
Oni zovu iz Kurira i pitaju, a zašto Tijanić? Pa ja kažem, ko se druži s Tijanićem, ostane bez glave, Ćuruvija, bez nogu Kopanja, bez para Bogoljub Karić i bez vlasti Vojislav Koštunica. On je poudeo posvetom. I ja sam čuo da je Predrag Sarapa jedanput na nekoj proslavi Kurira kao profesionalni bokser kroz šljam udario Tijanić da Tijanić pao na pod. I Sarapa ovako malo pod gasom dolazi kod mene u onaj kafe opera pored Mažestika i besan kaže, gde je ono đubre, gde je ta kafana freska, hoću da ga prebijem. Čekaj bre, Sarapa, molim te, odvešću te, šta hoćeš? Kaže, hoću da idem tamo da se obračunam. Ja kažem, ajmo. Mi odemo do freske, sedi Tijani sa vlasnikom freske. Sarapa galami tamo, kaže, ajde da se izmaknemo. Kaže, nije valjda da ga se bojiš. Ne, kaže, treba mi za kroše da zamanem. Moramo biti na distanci. Tijanić ne sme da se okrene. Jer je već doživao tu bruku na prosi zemljski da je Sarapa nokautirao Tijanića u centru grada, to bi bilo na svim naslovnim stranama. A Sarapa, ja kažem, Sarapa, nije valjda se bojiš, zašto ja tebe plaćam kao te ohranitelje? A ja ga ložim, a on bljuje vatru na Tijanića. Ovaj se ne okreće. Crni Marić. A ovaj vlasnik kafane, pa Saša, nije valjda se bojiš, Sarape, pa ajde, ajde da ustaneš, pa nije valjda da ne smeš da ih pogledaš. I ovo je humor. Jeste. Jer mi smo i uživali, nikad nam nije bilo dosadno. Jeste. Drugo vreme bilo. Da, ali ovo sad vreme mržnje, vreme užasa, vreme nekih ljudi koji ništa ne prate, koji nemaju ni život, ni biografiju, ni školu, ni duh, ni bilo što. Ja sam se poigravao i smejavao s budalama. Da, da. I to mi je bila životna hrana. Ovi niti imaju duha, ali njihovo vreme je pobedilo. Blago, blago siromašnjima duhom, njihovo je carstvo nebesko. A ja ću ostati to što je. A Mariću, ti nemaš mnogo godina, ali dokle misliš da se baviš novinarstvom? Pa ja ne znam. Šta ti izlaza strategije? Ja sam mislio da će... Je li to neko šetanje pored mora ili šta je? Da će neka vlast, neki režim, neki diktator da me skloni s te televizije. Da se posvetim onom što sam... A je li istina da si sad, evo da bude da te pitam nešto aktualno, neki te vide kao budućeg direktora RTS-a? Ja, nekoliko puta je u novinama izlazilo da sam ja kandidat za direktora RTS-a. Ja sam već čovjek za penziju, ja sam za more, za čitanje i pisanje knjiga. Moje je završeno, neka ovi... A kako tvoje završeno kad ova tvoja happy televizija ne može da postoji bez tebe? Ti si tamo non stop, kažu ljudi, samo što ne spavaš tamo. Pa vidi, pod video, možda sam ostao željan televizije. Kad sam bio mladi, lep, pametan, tad ti režimi nenarodni nisu te me puštaju na televiziju. Samo jedan put me Dragan Babić, kad sam napisao Deset komunizma, pustio u onoj emisiji Kino. I on dovede Vlatka Velebita, Svetozara Vukmanovića, Tempa, Lea Matesa, sve te Titove saradnike. I sad on mene pita kako je to bilo kod Tita, ovo, ono. Ja kažem, Dragane, pa ovi su ljudi bili, nisam ja. Kao što Dedijer je napisao četvrti tom, novi prilogak za biografiju Osmara, koji nije ni štampan, pošto je umro. I tamo, Marić mi je rekao da ovaj ubio nekog čovjeka. Ja kažem, Vlado, Marić mi je rekao. Kažem, mislim, argument, Marić mi je rekao da ovaj ubio nekog čovjeka. Da, da. Ali najluđu stvar sam doživio. Zove mene jedan put Goran Breković. On je htio da snimi neku ploču gdje bi omot napravio Mića Popović, slikar, posle onoga silovanja Đorđa Martinovića s flašom. On je napravio jednu fantastičnu sliku Đorđa Martinovića kao Hrista našeg doba u vreme
ovih albanskih zločina na Srbima na Kosovu, trebao je da prvi put peva Vice Vukov posle zabrane od 30 godina i padne mu na pamet da ja zovnem Koču Popovića da on otpeva nešto s njim na ploči. Koča Popović je fantastično pevao španske pesme, francuske šansone. Imao divan glas. Čak njegova prethodna žena Vera Bakotić, ćerka ministra Luje Bakotića, mi je pričala da je on one brkove nosio ne da liči na Salvadora Dalija, nego da liči na Charlija Chaplina. Jer u onom predatom Beogradu se on oblačio kao Charlie Chaplin, išao u Knez Mihajlov i zabavljao narod, neki cirkus pravio. Mada je bio prijatelj sa Dalijem i Vera mi je dala neku knjigu koju je Salvador Dali poklonio Konstantinu Popoviću. I hvala Bogu da je ima. I neki crtež što je Dali napravio. I i Koč kaže, ma nemoj, Marić, nemoj me zavitlavati. I kaže, nađi nekog narodnog heroja da peva. Pa ja kažem, mogu jedino da ubedim na bilo šta Svetozara Vukmanovića Tempa, ma da je on operisan, ne može da peva. Ma kaže, recimo ona pesma Padaj silo i nepravo. I odemo u Reževiće gde je Tempo živeo, Goran i ja, Goran nosi neki mali kasetofan. A mi ulazimo u dvorište i Tempo već peva Padaj silo i nepravdo. Vežba. I vežba, uvežba u pesmu. I Goran donesu neki taj kasetofon i ja držim kasetofon, a njih dvojica zagrljeni pevaju Padaj silo i nepravdo. I to je ušlo. Da, s tim, to je u pesmi. Pa, na albumu se to našlo. Da. Pa dobro, znaš šta, treba kroz humor sve ovo gledati. Tako. Znači i toga si ko autor. Ma u svašta sam se ja... Čak i hitova Bijelog dugmeta si autor. Čovječe, pa znaš ti koliko je ljudi ubijeno kad izašao iz moje emisije Goli život. Neki su samo uhapšeni. Čak i ovi hrvatski i jugoslovenski obaveštajci Josip Perković i Zdravko Mustać uhapšeni su zbog mog jednog teksta u dug. I u optužnici to piše. Ja nisam otišao u Wiesbaden da svedočim, ja sam, kad me jurila policija naša, kaže, gdje si ti, Mariću, potera za tobom, moraš da ideš da svedočiš u Wiesbaden. Te da svedočim, ubije neki ustaša, neka hrvatska služba. Ja kažem, to je štampano u sred rata. Ja sam to shvatio kao ratnu propagandu. Niti ja znam da li je to istina da su Josip Perković i njegov zamjenik u Luksemburgu razgovarali sa svojim agentom koji im je dao ključ od te štamparije gdje će ovi naši mangaši na kraju ubiti Đurekovića. Da. Ja ništa. Međutim, to je iz teksta iz Duge ušlo u optužnicu i oni su osuđeni na doživotnu robiju. Uvijek me interesuo zašto je taj čovjek ubijen. To je bivši direktor, ne znaju ljudi. Jedan od direktora INE. Da, bivši direktor INE koji je... Da, ali on je bio vrlo udbaš, radio za bende. Izbjegao i posto ustaš. Nije on niti odneo neke pare. Niti je nešto. Uvek me interesovao. I branio je Perkovića moj tužilac Ante Nobilo. Nije on je otkrio zašto. Ali ja sam otkrio. Radilo se o to. Da je tada INA radila za Gaddafija projekat atomske bombe. Aha. I to niko nije znao. I da je to rekao Đureković Nemcima. To je bio najtajniji projekat. Jer priča mi ovaj Perkovićev zamjenik, kaže, dođe neki Mamulin, šef kabineta, to je najveći špile. Mada je moje tadašnje devojci, njegova tadašnja devojka, jedna najljepša naša pevačica i glumica, govorila, moj Milanče je manji špijun od tvog Marića. I sad dođe taj Milanče, general, kaže direktoru INE, Petru Flekoviću, kaže, ovo je tajna operacija, molim vas napustite prostoriju. Čekaj, INA radi nešto gdje ovaj može distera direktora INE Petra Flekovića. Da, da. To je bio najtajniji projekat.
i ubistvom Đurekovića taj projekat je prestao. Marić, dobro sam živ. Šta ti sve znaš, dobro si živ, čovječ. Vidi, vidi, na šta bi samo, evo pričamo koliko već, skoro pa 3 sata ili tu negde. Sve vreme pominješ devojke, bivše devojke, ni jedno ime, ni jedne devojke nećeš da kažeš, razumljivo, Vesna će vam možda gledati, ali možda će nekad da je o dobrovoljima pa da pričaš i o svojoj, toj svojoj playboyskoj strani. Kad bi ljudi znali, a ja znam, a ne mogu sada kažem, obećao sam ti, spisak najlepših žena bivše Jugoslavije koje su bile... Pa nek ostane mit, iako jeste, iako nije, nek se priča. Samo jel jeste? Pa nisam još stigao svog deca. Nisi, ja? Ne, najbolje je ovo Vedran što je htio da bude samo playboy milioner. Ja sam na kraju bio mučenik, ceo život radio. A čekaj, jesi uspeo da budeš, ako, evo sad, nećeš da pričaš o playboy milioner, si uspeo da budeš, bar u nekom trenutku. Pa ima milioni, razni milioni, po raznim parama. Jeli, Mare, a šta, jel ima još neka velika želja koja ti je ostala neostvarena? Šta bi još volio da postigneš u životu? Ne, volio bih ponovo da pišem, da pokušam da... Jel imaš neki projekat, neki plan? Da srušim ovu crnu legendu o Srbima. Nismo mi najgori, mi smo divan narod. I ovo šta se nama kače, to je strašno. I milo mi je što se u centrima moći nešto promenilo. Njima je sad najvažnija Srbija, kao centar Balkana. Nisu im više važni ni Bošnjaci, ni Šiptari, ni Crnogorci. Oni su se usmerili Srbija. Zrela kruška, da bude ono što sam ja sanjao kao mladić. Ja jedini to smem da kažem. Govorila ranije to Jelena Milić, a ona je sad ambasadorka u Zagrebu. Sad sam ostao ja samac, Evropa i NATO. Da. Svaki... Dobro, ti si tu svaki... sarkastičan. Svi mi znamo da ti ne misliš ozbiljno kad kažeš ne, NATO. Ne, ja mislim jako ozbiljno. Ne, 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 ne. Ja mislim da svaki Albanac sa prokletija, svaki hođa iz tamnog vilajeta Bosne, oni iz Durmitora, Crnogorci. Svi oni znaju šta je budućnost. Evropa i NATO. A nažalost, to ne znaju najpametniji Srbi. Oni misle da postoji neki drugi svet. Ja mislim da samo zatucani Srbi veruju da sunce izlazi na istoku. A mi, prosvećeni Srbi, znamo da sve dolazi. Dobro, dobro, to sve u tvom stilu. Da. Ja mogu da pričam šta god hoće, ljudi misle da se šali. Tako je, tako je. Ali nisi mi rekao šta ti je najveća želja? Da se oceliš, čito sam negde, jednom si rekao doći, ideš da živiš na moru. Pa ne, ja sam crnogorski zet, imam 4 adrese u Crnoj Gori gde mogu da idem. Mada je ovaj Milan Knežević, srpski političar, rekao... Bio si na crnoj listi do skora. Da nisi mogu da uđeš. Milan Knežević je rekao da sam ja prostitutka Mila Đukanovića. Da mi Milo Đukanović plaća letovanja, pa ja mogu da idem u Crnu Goru u koju god hoću kuću, ne treba mi Milo Đukanović. A Milo Đukanović je mene zabranio prvo 3 meseca televiziju, pa 6 meseci. Pa mi je zabranio ulazak u zemlju na sakranu tašti. A jedno vreme sam zabranjivo da se piše protiv Milo Đukanović, i govori protiv Milo Đukanović. Počne ovaj Raković, istoričar, da priča nešto protiv Milo Đukanović. Kažem, čovječe, zabranio. Onda mu padne reflektor na glavu. On nastavi protiv Mila Đukanovića. Onda padne scenografija i uđe hitna pomoć i odvezu ga u urgentni centar i nastavi se misli. Ali Mila Đukanović to ne ceni. On misli da se zavitao. A ne zna da ceni. Tako je, tako je, tako je. Ti si u stvari Mariću neshvaćen. Neshvaćen, evo. Da, da. Čuo sam da se Mila Đukanović jednom čuvenom biznismenu iz Srbije na plaži u Dubaju, gde se igra sa unukom, kaže, ne mogu više, kaže, ove neradnike Crnogorce da držim na grbači. Kaže, napravio sam od njih milionere. Kaže, otimo sam prvo pare od talijanske mafije, pa od Rusa, pa od Amerikanaca, švercovo cigare, drogu, davo im da budu milioneri, da prave hotele, apartmane. Fala mi, kaže, nisu rekao. Da, da, mnogo mu je lošo, loše je završio. Pa kaže tako čovjek, ne zna. Nije zadovoljen, da. Dobro, Mare. Ali on je, ja sam ga pitao, pa ti bre normalan čovjek, kako, ta smo se različili. Tražio da ga mirim sa mitropolitom Amfilohijom. Čak je to bio u redu. Aha. I on izađe tamo na taj DPS kongres i kaže, stvorit ćemo novi narod i novu crkvu.
Što kažeš ti, bre, normalno čovjek, komunistička partija pravi crkvu i narod. Vi niste reformisani 30 godina, jedina komunistička partija posle pada Berlinskog zida koja je preživao. Ne, kaže, Crnogorcu kaže, najgori narod. Čim ja odem s vlasti, oni su tako pokvaren narod. Oni će svi opet da budu Srbi. Ja hoću da srušim sve mostove prema Srbiji i ne znam da je to. Sreća naša, pa tebe svi shvataju, ne toliko, ne, mislim, sumnje, ne znaju da li si ozbiljan ili se šališ. Inače bi nas tužili zbog ovoga. Šta to ima sporno? Da, pa nema. Da, dobro. Ali evo, čovjek je nastradao jer je zadužio Crnu Goru za onih milijardu evra od Kineza, za onaj most, za onaj put kod Kolašina. Ipak je taj put koji spaja Crnu Goru i Srbiju. Još da. Malo i to će za čas da se stiša. Još malo, znači... Pa će onda... Srbi da izađu na more. Pa da, pa dobro. Nismo nikad ni silazili s mora. Koliko se ja razumem. Tamo gdje je tvoja tazbina, tamo su sve ove vekove Srbi na moru. Tako je. Tako? Pa da. Dobro, Mare, puno ti hvala. Potrajalo je ovo puno, nadam se da te nisam smorio. Morio, siguran sam da će ovo neki gledaoci da gledaju. Moje, da obustaviš akciju, vrlo zanimljivo. Idem inkognito na buvljak. Niko ne sme da me vidi. A stvarno ideš na te buvljake? Na sve buvljake ovog sveta. I na Petoj aveni u Njujorku. Svakog prvog... Nisam tamo bio. I tamo imam buvljak. Znači, Peta avenija. Dobro. Gde žive milijarderi, gde žive najveće korporacije i Trumpov hotel placa i Trump Tower i Rockefellerova palata, sve. Znači, Peta avenija se pretvara u buvljak svakog prvog, svake prve subote u mjesecu kad je lepo vreme i tu dolaze milijarderi. Tu se iznose stari namještaj, knjige, tu su manekenke, tu su filmske glumci, to je... I ti tu pazariš? Je li skup taj buvljak? Ne. Bogati, pa kako? Tamo je sve skup. Ma ne, tamo ja kupujem knjige o lažnim slikama. Kupim jednu knjigu o falsifikatima. Dobro. Jer ko zna šta sam ja kupao po ovim buvljacima sveta, da li je to pravo, nije pravo, ne znam. I ima jedna knjiga o falsifikatima umjetničkih slika. Ja sam ceo život pratio savjet mog prijatelja, velikog kolekcionara Ante Topića Mimare, koji je s Titom pljačka u mladosti. A i to nismo pomenuli, da, to je jedna od crnih legendi da ste ti Mimara. Da. Da smo mi to nešto radili. Da. I sad kupim ja tu knjigu o falsifikatima, o krađi umjetničkih slika. I kao moto te knjige kaže ovako. Najplodniji slikar na svijetu je Camille Corot, koji je tokom života naslikao 2000 slika, od kojih se 5000 nalaze u američkim muzejima. A znaš ko su moji idoli? 2000 slika od kojih se 5000 nalazilo u muzejima. Znaš ko su moji idoli? Ovi gangsteri naši koji su nekad vladali Parizom, Stockholmom, Frankfurtom. Kad su oni držali... Kad su Evropu bacili podase, kad su zavodili žene najljepših glumaca, predsjednika, prve dame, srpska stvar je bila odlična. Kad su ih Albanci počeli da potiskuju sa evropskih pločnika, srpska stvar je... Misliš da je to rešenje da se vratimo? Mora da se osvoje. Da se neko malo žrtvoje. Da se osvoje te prestonice, ne dolaze, pljačkaju jadnu Srbiju. I ja se sjećam tih herojskih scena. Oni su američkim lakovarnim turistima prodavali Eiffelovu kulu. Prodavali su Notre Dame. Prodavali su triumfalnu kapiju u Parizu. Prodavali su Koloseum u Rimu. Ja hoću ta herojska vremena da, da se vrate. Da se vrate. Tako. Eto. Hvala ti, Mare. Mnogo ti hvala. Hvala i tebi na pozornosti. Biće, mislim, nismo uspjeli, moramo da nismo uspjeli da ispričamo ni trećinu onoga što bi trebali bi celu noć da pričamo. Bolje bi bilo da sam ovo zaboravio i da se ovo nije. Ne, ovo je mnogo važno, ovo treba da ostane neko možda nekada prepiše, ne baci na papir, jer ovo su, ti si svedok jedne epohe. Možda ću ja to nešto napisati. Pa trebalo bi. Ako nisam zbog ove televizije postao nepismen. Ne, trebalo bi da napišeš sve ovo. Ne samo sve ovo, ti, tvoj život je jedan veliki roman. Koliko bi to bilo strana? 2-3 hiljade? 5. Pa ko će to da čita? Pa čitat će neko. Treba da zapišeš. Hvala. Dragi gledalci, bio je to Milomir Marić. Morat ćemo da nastavimo ovaj razgovor jednog dana, jednom prilikom.